Zdravo svima, evo je nova epizoda podcasta Jao Mile. Danas imamo jednog specijalnog gosta na koga do sad niste imali prilike, kod mene u emisiji bar do sad, ovakvi igrači nisu gostovali. A pre nego što predstavimo gosta, se zahvalimo Admiral Beto na podršci. Oni nam pomažu da ovo sve sprovedemo u delo. Imamo još da zamolimo, bilo bi poželjno, značilo bi nam. Zapratite YouTube kanal, ima nas na Instagramu, TikToku, Facebooku, ima nas i na audio platformama. Ako ne želite da nas gledate, možete samo da nas slušate. To je bilo to ukratko. A danas imam i čast i zadovoljstvo bivšeg šampiona sveta, može tako da se kaže, može bivšeg šampiona sveta, nadam se da ćeš da to vratiš, što bi se reklo, titulu pojas šampionski. Sa nama je Marko Dugošija. Marko, dobar dan. Dobro dan, došao u emisiju. Naravno, hvala na pozivu. Kako se osjećaš s obzirom da je prošlog vikenda, to jest ovog vikenda i za nas bio i taj turnir u galeriji? Prati, kažem, onako, još malo su pomešane nekako ponešanje, osjećanje i utisci. Jako je lepo bilo skupiti se sa ekipom kao što su, sa članovima kao što su Bulut, Lasmanis, Tomislav Ivošev, momci koji su osvojili sve u ovom sportu, koji su igrali prvi put Big 3, prvi evropljeni u Big 3 ligi gore u Americi. Osvajači, Lasmanis osvajač olimpijskog zlata, Bulut bronzani na olimpijadi, tako da je bilo fenomenalno. Malo smo vremena imali da se uigramo i to sve, i zato ostaje žal nekad što pratio si, na jednu loptu smo izgubili to polufinale, imali smo dva napada čak i za pobedu, tako da to ostaje, ali sve u svemu nekako lep utisak. Igrali smo u svojoj državi, ja u svom gradu, pošto on iz Novog Sada, publika, ambijent fenomenalno, organizacija super, tako da sve u svemu neki celokupan onako utisak je... Da, rećemo više zadovoljstva. Sad si rekao, bilo je fenomenalno, super. To ću da te pitam, posle dužeg vremena u Srbiji si, igraš u svom gradu, tvoja publika, sve. Kakav je osjećaj? Ne mogu ti kažem da sam onako malo imao tremu. Nisam preko 3 godine sigurno odigrao turnir ovde u Beogradu. Ima toliko? Pa ima, da. Tako da onako, znaš, budim se ujutru i kažem, krećem u galeriju, uzimam stvari, koliko će tu biti ljudi, ono, to poruka mi je stiglo, majstore, dolazimo, gledamo, onda da će se rekao, ovo mi je falilo, mogu ti kažem, ali nije mi bilo svejedno, znaš, nekako po 100 godina da dođeš, svi to prate tamo u inostranstvu kako igramo, ali da izađeš na teren, čuješ sa svih strana podršku, mislim, lepo je, ali je onako i blaga, pozitivna trema. S obzirom da je bar ono što sam ja ispratio, ja sam došao kao i svaki Srbin, došao sam na samu završnicu, što bih gledao ove prve dane. Ne, ti si poslovan čovjek, ne znaš. Tako je, nisam stigao od poslovnih sastanaka. Šalim se, polufinale, finale, pune tribinice, gore čak i ovim, po ovim, kako nazove, spratovima, terasicama je bilo ljudi, onako, osjeća se tu neka komunikacija s tom publikom i... Rekao bih da je onako, nije da su, ajde kažemo, bliža rodbina, ali onako tako je, stvarno je, vidim da, znaš, da su to ono pravi prijatelji tu na tim tribinama. Pa uvek kažem da je to možda i pokazatelj nas, pionira ovog sporta koji smo krenuli da igramo davno, dok niko nije znao i dok nije bio razvijen ovaj sport, da smo uspeli da dođemo do toga da ljudi je zanima, da ljudi žele da dođu da gledaju. Sami znaš sport u današnje vreme u Srbiji da nije toliko više praćen kao pre, sem, ne kažemo, Zvezda, Partizan i to, ali evo, bio si svedok i turnira ispred Beogradske arene, prvi challenger u istoriji Srbije. To je bio challenger, da. Prepune tribine, znaš koliko ljudi je ispred stajalo, ne znam da li si mogu da primetiš, pa su onda ljudi iz Novog Sada koji su posle toga organizovali turnir, videli o čemu se radi i koliko će biti publike i sve, pa su stavili veliki video bim van terena da je stajalo preko 1000 ljudi na trgu u Novom Sadu i gledalo turnir. Tako da to mi je nekako onako, puno mi je srce, inače volim kad je sport praćen i sve, jer odrastao sam u sport, obožavam sport, pogotovo kad dođem, izađem na teren i vidim toliko ljudi, ono, prelepo. Nije isto kao igrati za tvoj tim u Japanu, kao igrati ovde pred svojim ljudima? Pa naravno, nije to. Tamo je to mnogo hladnije,
Pa nema tog žara, da. Tako je. Da, bilo mi jako teško u Japanu da se naviknem. Došao sam, mjesec dana smo trenirali, prvi turnir, gubimo u finalu. Oni srećni, zadovoljni, ono, ja ne mogu dođem sebi sad vremena, onima idemo večera, druženje, grle se, veseli, znaš. Totalno drugačije. I onda, mislim, posle sam malo uspeo to nekako da amortizujem, ali opet mi nije bilo, ono, odem kući pa se kidam, znaš, ali bar pred njima pokažem da... Ovo me sad zanima, ti si u ovoj tvojoj ekipi sad koja je nastupala u galeriji, jedino si, što bi se reklo, ti tu priključen toj ekipi, oni su već... Ako sam dobro razumeo, zajedno igrali tamo na taj Big 3, je li tako? Tako je. Ti si im bio četvrti čovjek, je li tako? Pa tako je, gost ćemo reći. Gost. Mislim, stvarno sam se oduševio kada me Dušan Bulut pozvao i pitao, pošto je znao da sam u Beogradu, pitao je da li bi te odigrao s nama, ja sam rekao, Dule, glupo pitanje, stvarno, mislim, čast i privilegija, kao što sam na početku rekao. Igrati s momcima koji su sve osvojili, koji su stvarno ime ovog sporta i lagano smo se dogovorili za minut sve. I... Ali kako se zove, rezultatski, nažalost, nije bilo kako ste očekivali? Pa nije, znaš kako. Mislim, nije loše u ovom trenutku i treće mesto, mi moramo biti realni, jesu oni i superstarovi i sve i sve, imamo iskustva, ali malo smo vremena imali, rekao sam ti, za uigravanje. Liman i Up su ekipe koje su godinama zajedno na okupu, koju celu sezonu igraju, znaju se u mali prst, tako da mislim da je ovo možda i realno. Kad kažeš malo vremena, koliko je zapravo vremena dovoljno da se uigraš u basketu? Pa, sport je toliko napredovao da evo ekipe koje su u samom svetskom vrhu, oni su od januara zajedno. Iako je prvi turnir tamo početkom aprila, mart-april, tako da trenira se, radi se mnogo, a završetak sezone u decembru, tako da to se baš produžilo. Nije kao pre kad smo počinjali da igramo, bude 2-3 meseca, leti par turnira, izigraš se i gotovo. Sad je, evo, sledeće godine već FIBA je ubacila još dva mastersa, znači produžava sezona sa 12 na 14 mastersa i finalni 15. Tako da tu baš ima, duga je sezona poprilično. Ako sam dobro kapirao, rekli smo ovo sve pod okriljem FIBA, ali tako? Tako je. Tu nemaš nešto ti sad kao sam, pa nešto da organizuješ to, ili može ako obezbediš neka sredstva, pa kao da napraviš tu neku ozbiljan turnir da pozoveš te... Da, tako to funkcioniše. Uglavnom, ako želiš da je turnir na svetskom nivou i da tvoj turnir vodi negde, da daje slot, kao što je ovaj u Beogradu davao dva mesta za Masters u Rijadu, koji će se održati za 10 dana. 11. i 12. novembar, moraš kontaktirati FIBA, moraš platiti određenu kotizaciju za te slotove, kupiti slot tačnije za svoje finaliste i to tako funkcioniše. Sad sam malo zbunjen. Čekaj, ako FIBA organizuje, ko je organizuo ovaj turnir ovde u galeriji? Ovaj turnir organizuo momak iz Beograda, Petar Hranisaljević, o svojoj režiji. On je skupio sredstva, sponzore, sve, kupio je slot i napravio turnir. Znači sad bukvalno ja hoću da organizujem turnir, zovem FIBA. Tako je. Želiš... Geknem tamo koliko treba lovice i kao je sad moja organizacija. Tako je. Tako u današnje vreme funkcioniš. I onda plaćaš ti kako već slotove za nešto tamo veće, bolje. Mislim, naravno, ti možeš i da bez tih slotova, ali vidiš da najbolje svetske ekipe privlači taj slot, jer njima to znači da odu na Masters i finansijski zbog sponzora i zbog svega i zbog bodova na konačnoj rang listi na kraju sezone. Jako je zanimljivo, na primer, to menjaju svake godine, ali ove godine najboljih 8 ekipa bit će u regularnom delu, ne pričam o finalnom turniru koji će biti u Abu Dhabiju, će dobiti određene novčane nagrade. I prvih 8 ekipa po završetku sezone će sledeće godine dobijati neke gratis masters. Naprimjer, prvoplasirana ekipa na svetu je prethodne sezone dobila 4 World Tura, da ne moraju da obezbede, nego direktno učešće. Tako da ima jako tu nekih zanimljivih stvari što se tiče i tog rankinga i svega. Zato sve te svetske ekipe jureo. Video si da je u Beograd došao Utrecht sa De Jongom. De Jong je reprezentativac Holandije koji je Srbiji dao na evropskom prvenstvu 28 ili 29 poena prvo kolo, ne znam koliko si ispratio. Njima jako bitno bilo da obezbedeo je Rijad u tom konačnom, jer oni jure plasma na finalni. Falim jedan master da tu malo skupe bodova da uđu u 12, bore se baš s našim Partizanom.
Partizan je 12. tu na ivici, Utrecht 13. Opa. Tako da je baš borba. Ima još dva mastersa do kraja sezona i finalni, baš se onako zakuvalo. Ima još jedno četiri ekipe se bore za dva mesta, ta poslednja za finalni. A ta dva mastersa gde se igraju? Jedan je u Rijadu, Saudijska Arabija, i jedan je Hong Kong. Wow. Bio je opticaj u Macao, ali vidim da ga je FIBA povukla, ne znam zbog čega, tako da je ostalo dva. Zbog kocke? Da, moguće. Ostale bi sve nagrade tamo. Jasno. Dotaknemo se još samo malo, ta sama organizacija, vidim arena prenosi, sponzori su tu neki jaki, zanimljivo izgleda na poziciji na kojoj su postavili sve to, je onako baš lepo, skockano, jer se ajde kažemo, svi ti mastersi tako održavaju po tom nekom principu ili imaju neki standardi, pretpostavljam, kako mora? Pa što se tiče tamo standarda, razlika je između mastersa i challengera, veličina tribina, hotel u kojima će igrači biti smešteni i to, ali to su nijanse. Ali prednost ovog sporta je što teren možeš da postaviš na neverovatno lepe lokacije. Samo je bitno da je ravno. Tako je, da je ravno i ima velikih problema, na primjer, stave tamo negde, baš smo igrali u Rumuniji, Konstanca, na moru, grad, sve prelepo, izgleda teren, sve duva, tornado, čoveče, lopte lete, pa nije za ceo turnir niko dao 10 dvojki, znaš, ono, baš je bilo. Znači samo zicer. Tako da, da. Guranje, rljenje. Tako da, ono, ali fenomenalno ima. Evropsko prvenstvo se igralo ispred Eiffelovog tornja, fenomenalno. Opet sad vraćamo se, totalno sam neupućen, razumite me, ne znam ništa, ne znam mnogo o ovom basketu 3x3, sad ćemo ovdje da saznamo sve, zato ću da ispitujem, bit će dosadan. De Jong igra regularan basket, košarku, a igra i kako to funkcioniše? Pa dosta se sad, da kažemo, poznatih košarkaša polako prebacuje na 3x3, pogotovo sad kad im je zalazak karijere, De Jong ima 35 godina. I baš sam gledao jednu emisiju gde su ga pitali, on je stvarno vrhunski igrač, ne znam koliko ste pratili, koliko su i gledalci pratili njegovu igru. Čudan neki momak, nije želeo da se odvaja, nije teo da ide iz Holandije, jednu sezonu je odigrao u Francuskoj, kaže to mi je bilo onako daleko od kuće i sve ne želim, vratio se u Holandiju, igrao je tamo 5x5, pomaže kao razvoj mladih talenata i to i pozvali ga momci iz Utrehta, hoćeš da ideš s nama, vikendom se samo igraju turniri, treniramo kod kuće, kaže idealno. Prebacio se čovjek. Pronašao se čovjek. Pa da. I stvarno je, igrali smo protiv njega u Parizu sad pre jedno 10 dana, kad se stane pored njega, stvarno se vidi da je klasa i kvalitet i onako baš mu je legao 3x3. Ono što sam ja primetio, a to je da se tu lomi pošteno, ono je čvrsto, ajde da kažem, i grubo jeste i prljavo je, ne znam kako da karakterišem, kad je faul, kad nije faul, meni to sve za ovako nekog regularnog košarkaša je prejako. Da jeste, jako teško je. Dostavlja igrača, da kažemo, vrhunskih u 5x5 je probalo, ono leti da dođe na 1-2 turnira i dobiju ozbiljne batine i kažu šta će meni ovo. Sad je to zavisi od čoveka, do čoveka kome leži, na primjer, ja sam odrastao i volim ono borbu i da kažemo kokanje, ja kontaktim i meni to prija, na primjer. Tako da, od igrača do igrača, jako je teško, naporno je, video si da izboriš faul, treba da primiš 2-3 udarca, konstantno je duel, guranje, čupanje, tako da, ali morali su, što kaže FIBA, nekako su odvojili ulični basket od košarke, mora po nečemu da se razlikuje. Pa znam, razlikuje se. Oni se jako muče isto sa sudijama, basket je toliko napredova, suđenje i dalje, tu negde, jako je teško to očistiti. Pa sad je ovo što, vaš meč i finalni, bilo je nekih čudnih odluka koje ja, kao sa strane koje gledam basket i razumijem se u košarku, nerealno mi da možeš to da sviraš, a onda posle vidim tamo izlomiše se ništa, kao igraj dalje. Malo mi je nemam pojma, vidim da su bili kivni svi na sudije, na te njihove odluke. Svi se mube, pošto su svoje. Znaš, onda ko gubima pravac. Pazi, ali oni su se poprilično bunili, to su bili neki tehnički. Ajdemo sad, kad smo spomenuli tehničke,
kako se to rangira? Je, ono, vamo dobiješ dve tehničke, izbacite napolje, tamo oni dobiješ 16 tehnički i idu igraju i dalje, sve... Pa nije, mislim, bilo tako. Isto je ovde na dve tehničke da, da u stvari ne upravu si. To su ukinuli, ukinuli su da upravu si. Vidi, ja dok sam gledao, svirali su 6 tehnički u 5 minuta, obostranih. A što se tiče, pa naš ako do 6 tehnička je jedno bacanje i nastavlja se igra. Ima faul, bre, čovječe, da kao, ej, tako. Imaš lupan 5 izađi, bonus, nema to. Bonus je, prvih 6 faulova je bacanje samo ako je faul pri šutu. Čekaj, igrač kao igrač, koliko ima pravo faulova? Ne, ne, neograničeno. A, pa tako. To je. I to, to je bilo, ono, kad smo krenuli da igramo pred 10 godina, kao 5 faulova izlaziš. I onda doš kako, pa ne možeš završiš meč s dva igrača, glupo bilo, i onda su uveli da možeš da biješ do mile volje. A vidiš, nema. I oni ovaj pravila prilagođavaju iz godine u godinu. Da, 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 svake godine nešto novo pokušavaju. Primer, bilo je jako, jedne godine su tako, dopustili su da se, mi smo to zvali neki push and roll, dopozvolili su igračima koji prave u blok da udare u leđe i da se odrolaju, naš koji imam prednost u basketu napravi kad ti udari blok u leđe, odgurnete i to. Jo, i onda su to godinu dana, ja maš. I onda su to godinu dana čistili, tako je bilo mučenje, ono. Pa puste, pa ne puste, pa više ne znaju šta. Zato su sad, vidiš, ovde sve sudili, pa onda... A, da, me sad ovako, ona dimenzija terena, to je isto kao ovaj teren, polovina terena košarkaškog, tako to ne. Samo je malo kraće gore, ka centru, da. Ko je ono podloga? Šta je ono? Vidim, padaju svi, klizaju se. Šta je ono? Plastika neka? Između plastike i gume. Neki materijal. Ali deluje mi poprilično klizova. Pa ne znam, možda je malo... Ti se otoj sve jednom tamo, baš si opalio. Kolena stradaju baš, da. Kolena, ožiljci, neće nikad to proći. Tako da, ovaj, podloga je guma, sad, znaš kako, kad, je kren, kad su počeli da igramo, bila je baš plastika i ono, bilo je ubistvo i za telo, ono, kolena, zglobovi, osjetiš pod svakog basketa, leđa, kad padneš, da ne pričam, ono, dere se koža, ne može da raste po mesec dana. Pa su onda, ono, isto kažem ti, godinama menjaju i to, svake godine, nova podloga, tako da, evo, uspeli su posljednje dve godine da nađu ovu, da se, ono, igrači ne žele da je mekano, da prija za amortizaciju i sve. U galeriji je možda malo zbog kondenzacije sve bilo klizavije. Aha, aha. Inače, ovako podloga kao podloga je fenomenalna. A dimenzija one lopte, ona mi tek ništa izgleda mi kao, baš sam ne znam kisa komentarisao, mene posjeća na dinju, ima ne neke grbe, nešto. Lopta je veličina šestice. To je ova ženska. Tako je, a težina je sedmice. I to su isto menjali. Prve godine bilo težina i veličina šestice, pa su onda krenuli s 5-5 igrači da dolaze da igraju, pa im teško da se naviknu, pa ajde da nađu neki kompromis, ajde nekim bude težina ista kao 5-5, a stavit ćemo manju, jel da opet da se razlikuje ulični basket od košarke, kao da bude manja lopta, kao što je u futsalu. Futsal, da, da, kod njih je ona, pa, da, ona što ne oskače. Pa da. Pravila igre. Kad si ti u bonusu? Kad imaš ona dva bacanja posle koša? Kad imaš, ja sam vidio, faul dao čovek. Pa dva bacanja i loptu sa strane. Kako to? Ajde, sve ćemo iz početka. Ajmo polako. Kaže ovako pravilo, prvih 6 faulova nije bonus. Bacanje je samo dobiješ jedno ako je taj faul na šutu bio, pri šutu. Posle 6. faula do 9. su samo dva bacanja i ima skok, nastavlja se igra, a svaki 10. i naredni faul su dva bacanja i lopta sa strane. I imaš posjet. Ti faktički možeš daš 5 poena iz tog možeš jednog napada. Čak 6. 6? Pa da, daš. Ako daš dvojku, dve dvojke, da. I bacanje. Pa da. I dva bacanja, tako? Tako je, da. To je carski. Jako, ali treba da pogodiš i da ti sviraju. Da. Pogotovo pod ovim kontaktom i ovim naporom. Primjer, prošle godine baš su igrali Novi Sad Riga polufinale Mastersa u Dohi i 20-17 je vodila Riga i jedan na jedan su igrali baš sad, moji saigrači, Bulut protiv Lasmanisa, step back Bulut, daje mu dvojku uz faul, daje dva bacanja, 21-20, gotova partija za sekund. U jednom napadu. U jednom napadu, da. 4 poena.
Tako je. Zanimljivo. Pa vidio se, verovatno, dok se malo uhodaš, dok pokupiš pravila, kako to funkcioniše. Molim te, ovo sam čuo sad, moram provjerim. Kad zidaš dole, ne možeš da zidaš duže od koliko? Od 5 sekundi, ne smaš duže da budeš okrenut leđima koša. I naravno ima isto 3 sekunde u reketu kao i u košarci. Ima i 3 sekunde u reketu? 3 sekunde i 5 sekundi ne smaš da budeš okrenut konstantno leđima. Si možeš ti par sekundi da igraš pa da okreneš lice, opet da napadneš licem pa da se opet vratiš tu, da, ali konstantno 5 sekundi da guraš. Jer evo, daću ti primer, pre su dolazile ekipe koje imaju dva ogromna igrača i spustim im dole i on 12 sekundi gura basket, ne liči ni na šta. Pa to je to, da, i oni su vremenom ovaj, menjali pravila, prilagođavali da to na nešto liči. Ali dinamično, čovječe, ti ovde, ja gledam, da, koš ono, ma trči, nema tu kao nešto, ono, stara naša, izvadi, pa vrati, pa ga, zavrni ga odmah ispod. Tako. Bilo je neko baš istraživanje napravljeno da Milan Isakov, trener Limana, je pričao o tome da basket, igrači koji igraju basket, za najkraći period, znači 10 minuta nam traje partija, imaju najveću potrošnju. Znači, fizičku i najveći, kako da kažem, dolazi se do najvećeg, sad stručno on to kako je rekao, ne mogu da, kapiram, ali da. Sve u svemu, ovaj, naspram drugi sportova, ono, vaterpolo i sve, kažu da je mnogo, mnogo teži basket, što se tiče fizičke pripreme i toga svega. Jako kratak period, a vidio si 10 minuta se nestaje. I konstantno je kontakt, konstantno je guranje, trčanje, ne možeš sekund da staneš, da se opustiš. Pa ne, onda ko malo zaspe, ovaj već je na ziceru sam. Da. Mene stalno pitaju kako Amerika nema tim, što ne pošalju, ali ljudi ne mogu shvatiti, evo da li su gledali neke mečeve, igrali smo 100 puta protiv nekih ekipa iz Amerike. On dođe, zakuca, visi tamo, a trese onaj koš, mi izvedemo, evo dvojka, ti si dao jedno kucanje, dvojka ti je već upala, dok si ti još visio gore. Košu, da. Yes. To je to, nema tu atraktivnosti, neko ono kao zakucavanje, drži, ne daj, prijatelj od samoga, gurni gore da uđe i trči, traži. Ne znam da si primetio par puta i na ovom turniru, igrači su skroz sami na ziceru i ne daju odmah zicer, nego čekaju da se svi rasporede i onda brzo stavlja zicer i da beži da igra odbran. Da bi mogli da vrati odbran. To je to, pa da, mi bi dali, pa bi onda kao tu se okrenuli, malo ovaj već vratio. Proće brzi voz. Zanimljivo, zanimljivo. Jeste. Jedan od razloga što sam prešao, svi smo mi igrali nekada 5 na 5 i to sve, ali kad ti dađeš na taj teren, nemaš trenera, nemaš menadžere, nemaš ništa, izađeš, uživaš, bre, igraš, nemaš pritisak. Neće ovaj da ti kaže što si bacio loptu iza leđa, ono, možeš lucidno nešto da napraviš, da uživaš. I to je čar ovog basketa. Ne. Moje mišljenje. Nema trenera da vrišti sa strane. Nema. Mislim, sad ove profi ekipe su uveli trenera, ali ti ne smeš kao u tenisu, on ne sme ništa ti priča. On sedi na tribini i ćuti. Dosta trenera dobija tehnički u basketu jer ne smeš da imaš coaching. I onda sudije baš obraćaju pažnju gde je ko na tribini, ne smeš da ti da se okreneš i da komuniciraš sa svojim trenerom. Majke. Da, šta da. Sve ovde danas nećemo saznati, ljudi moji. Ali sad ovako, ti, evo ja hoću na primjer ekipu za, neću, ali dajem primjer da. Kad bih hteo, sad, nađem koliko treba mi četvorica, ali tako? Četvora. Tako, pa, ako ćemo još ozbiljniju priču praviti, bez 5-6 teško, duga je sezona, povrede, svaki vikend turnir. Ali ono da, kao, da, 4 osnovno, da. Tako je, sad, nađemo to i hoćemo se prijavimo, lupam sad ovu galeriju. Šta mi treba da ispunimo tih uslova da bi učestvovali na tom? Šta je to bio? Šta si rekao? Super quest. Ovo je super quest. Dobro. Šta je nama potrebno? Verujem da nekog zanima kako da dođe do tih turnira, kako to funkcioniš. Pošto je ovo bio turnir zatvorenog tipa, nije baš mogao se prijaviti kogod, jer je bio kvalifikacioni za Masters. Okay. Ali cenim ako bi ti imao dobru ekipu napravio i pozvao organizatora, ima određena, zavisi od turnira do turnira, koliko košta to učešće. Kotizacija, što bi mi rekao. A okej, okay, znači svako mora da tipa da, ulaz. Ekipa mora da plati ulaz. Mislim da je za ovaj turnir bilo $4,000, da je pisalo na Fibinom sajtu. Prijaviš se, ako te tamo prihvate odobre, platiš, vidiš odobrava kad igraš i dođeš. Odobrava ti FIBA ili ti odobrava organizator? Da. Dok imaš, tako smo mi počeli pre 2013. Mi smo bili tim Zemun 7 godina i uspešno smo igrali i svetski tur i osvojili smo svetski tur. Krenuli smo tako što smo naš četvorica u pauzi
od košarkaške sezone, izlazili na ranč popularni, to nam je omiljeni teren na Novom Beogradu, preko puta Starog Merkatora. Kave splavi, ograđeni. Salo Đorđević tu dolazi. Preko puta Starog Merkatora? Da. Plavi kave. Da. A ne, može, što da ne znaš. Pa vidi, ja, to je moj kraj, tu živim, ali ja ne znam za plavi kave, znam, za moj crveni. Ne, ne, plavi, plavi. Crveni je kod turističke škole, tu sam ja išao. Tako je, da. Stanica pre. Stari Merkator. Odmah desno vidi se sa stanice plavi kave z ranča. O majko, sad viš, moram da obrati pažnju. Obrati pažnju, da. Tako, tu smo se skupljali, ono, igrali, smo voleli, kao ima neki turnir, tad je počelo prvenstvo Srbije, par turnira, ajde igramo. Mi odemo u Kragujevac, osvojimo, mi klinici bili ono, naloženi, došli, spremni, osvojili, javljaju nam i saveza, ima finalni na Kalemegdanu, hoćete da igrate. Pa ajde, kao da odigramo to, mi odemo. A isto ste ono skupili sve ekipa iz kraja? Da, naš četiri drugara, igrali smo tad u Zemunskoj mladosti. I kao ajde idemo i krenemo ti, osvojimo i taj finalni. Kažu ovi saveza, kvalifikovali ste se challenger u Bukureštu. Mi ono klinici, u Bukurešt čoveče, idemo, otišli mi tamo, ono hotel, dočekali nas, autobus do hotela, teren, trening, dresovi i sve. Mi osvojimo, tri za redom, osvojimo Bukurešt. Prvi put, ono četiri, tad u to vreme challenger bio $4,000 prvo mesto. Po $1,000 klinici, ono, ludio. Znači, automatski se kvalifikovali na Masters u Lozanu, čoveče. Sve jedno za drugim, ono, kao, ja kažem, ono, snu ne bi mogo tako da... I odeo mi u Lozanu i tu je već, ono, pojavili su ozbiljni igrači, atlete, sve Mastersije i mi završimo tu peti. Međutim, FIBA, mi se s FIBI svidimo, klinci i mladi, onako lepo igramo, borili se, šalju oni nama mail za sledeću godinu, hoćete dva challengera poklon od nas da idete u Kinu. I tu kreće onda ozbiljna priča. Mi odlazimo u Kinu, prvi osvajamo, drugi osvajamo, dva Mastersa već, početak sezone, i onda seli i kažemo, ajde da ćemo da pravimo ozbiljnu priču. Da igramo to, malo smo slabije, krenuli da igramo 5-5. I tako. Čekaj, vi ste uporedili tada i basket i košarku? Tako je, da. Jedno, dve, tri sezone, te prve smo igrali, odigramo celu godinu 5-5 i odmah pređemo 3-3. Međutim, kako je basket rastao, kako se tu produžavala sezona 3-3, nije bilo izvodljivo ni fizički, ni tu neki klubovi nisu teli ni da nas puštaju da igramo i onda smo se mi odlučili za 3-3. Wow. Ajde, doći ćemo do tih, ovaj, posle ćemo da razradimo malo bolje tu priču. Slažeš se ti da sa mnom da, bar ovde u Srbiji, to medijski nije propraćeno dovoljno? Mislim da si upravo. Ja bukvalno evo vidim sad ovako. Ja da nisam video kod tebe na mreži, da. Ja ne bi imao predstavu da se to dešava kod nas u ajde kažemo ispred nosa. Pa ne bi sad da ispadne da nešto trujem sve, ali mediji u današnje vreme se bave i neverovatno, ne vam reću, glupim stvarima i bitnije. A dobro, to je bitno, da, ko je šta skino pokazano. I sve, ali niko neće da... Mi imamo primjer da smo mi godinama igrali, mile, mi smo obišli ceo svet igrajući basket, ceo svet, stvarno. Igrali smo u neverovatnim državama, gradovima ovog sveta. To niko nije pratio do toga da smo mi, ono, zove me drugari, kao aj napiši nam da igrate pa da neko objavi, znaš. Eto, tako, jedan drugar nam je to radio jedno vreme kao malo marketing, jer smo uspeli neke sponzore da nađemo među vremenu, pa kroz tu priču da se napravi. Inače, ljude ne zanima, hoće sve na gotovo da dobiju. A znaš ti koliko mi u posljednje vreme nemamo vremena, treniraj, u to vreme treniraj, organizuj put, nađi sponzore, kupi karte, to sve, i onda sad ću ja da šaljem nekome tekst da bi on objavio, jer njega mrzi da prati ili da, znaš. Da. A velika šteta je, jer, evo, znaš, samo kad reprezentacija napravi uspeh, to bude malo, par dana, bum, i ništa drugo. Pa da, vidi, uspeh će proprate malo, nije bitno o kom sportu ili biznisu se radi, to će proprate par dana i onda čekaju prvu žutu. Pa da. Šta ima da vidimo ko je šta rekao, ko je ovaj, koga zajebao i onda teraj dalje. Nažalost, kažem ti, bukvalno da nisam video kod tebe na mreži, ne bi imao predstavu da se to igra, da je tu brečoč, u gradu, u centru grada. I onda sad hoću baš to da ti kažem,
onda shvataš koliko ljudi vole taj sport, kad je bila puna galerija, a nigde nije bilo da ti nađeš u novinama, na vestima, da se u našem gradu održava takav turnir. I, mislim, i sa takvim igračima koji da. Su došli, znaš, nije da. To, ajde došli, sad skupili se ovde, da. Lupam, je ekipa iz Bosne, tu iz Crne da. Gore, ne, obre, to su svetska imena na najbolja, da. Ne znam kako je ko rangirana, ali da. U ovom trenutku pretpostavljam da je to nešto najbolje što ovaj basket ima, bilo je u Beogradu, a tako. Da se nije ovaj, ni pisalo, ni znalo o tome. Sad opet ne znam ni koliko je do organizatora, da li on se tim treba baviti s tim marketingom ili kako to funkcioniše. Ni ja ne znam kako to funkcioniše, ali mislim, baš iz ovog razloga što sam ti rekao, kad smo mi organizovali svoj tim, koliko je teško da ti oni, koliko on ima obaveza oko organizacije i sve, da i on da stigne, sad da stigne to sve, ali verovatno je možda mogo da... malo više ljudi uključeno da bude u to. Ono što je zanimljivo isto što sam saznao, sve što sam saznao, ovaj, sad ću da iznesem, da svaka ekipa ima svoju pesmu. Jeste, na predstavljanje, da. Jeste. To vi kao puštate predstavljanje posle i vidim i kad se ovaj završi, ko pobedi, njegova tako pesma je, se nastavlja da vrti. Pa kao himna reprezentacije, tako je o klubska. A dobro, zanimljivo, vaš izbor bio ovaj... To nisam propratio što smo stavili. Ne... Nije, možda misliš Zub da je bilo Nadica Topčagić jutro je. Tako je, nije vaš. Nije. Od Uba, a moguće više. Ub to godinama već. Dobro sam ovaj, u kratkom vremenu informacija dobio, tako da zbunjam sam. Mi smo svoje vremeno, kad smo bili Zemun, volili da stavimo Beogradski sindikat. Sad menjali smo kako kad, pošto njih baš volimo da slušamo. Pa logično malo uz ovaj da ide taj neki hip-hop rap nešto ustaju basket. Tako. Što bi rekli ulična kultura. Da, ono da, Nada Topčagić i ovo nekako da... Ne ide. To je jedino ako si preko, pa ono, za svoju dušu, da, ovako da. Ovde, ali dobro, svaka čast, momci se osvojili, pobedili. Nema šta. Ozbiljno dobro finale. Jeste. Ozbiljno dobro finale. Pa pazi, čak i oba polufinala na jednu loptu. I 21-20, vamo smo mi izgubili i ubio jedan poen dva pobedio Dunava. Baš je bilo. Pa čak i četvrtfinala, mi smo četvrtfinale na jednu loptu dobili... Pirot i Utrecht je izgubio Dunava na jednu loptu. Tako to da sam propustio, baš... da, to ću na kasnije. Ja sam kulturno došao kad je završnica najsleđa. Ovaj, ajmo da se bacimo mi nazad ovako da u detinjstvo. Kako si zavoleo ti pravu košarku, pravi basket? Kako je to krenulo? Znaš kako je krenulo? Ja imam rođenog brata, stari od mene 4 godine, generacija 87. Igraju u Zemunu. I obožavao sam da idem da gledam njihove treninge i oni su mene obožavali, ono, bio sam mali, debel, smešan i onda ono, stalno zezanje, igranje s njima. Nisi kao Jokić, ali, ili tako nešto slično? Uf, pa mogu ti reći da smo tu na onoj slici kad bi uporedili. Tako da, ta ljubav, ono, obožavao sam da idem da gledam i naravno krenuo sam i ja da treniram. To je bila generacija, brat je čak bio ono kad je bio Požarevac i to sve odrastao sam gledajući Aleksandrova, ja sam njega obožavao, čoveče. Tog momka sam baš volao da gledam kad je bio tamo kadet junior i to. Teo Dosić, Novica Veličković, isto ponikao u Zemunu tu brata i sve. I čudim, brat je vremenom ono, se opredelio za druge stvari, za posao i to. Tako da, ja sam nastavio, ono, bio sam uporan. Ali mi je žao jako što je brat je bio jako talentovan, ali nije volio da trenira. A ovo je suprotno, ja sam manje talentovan, ali mogu da treniram, ono samo mi daje loptu i teren i... Ništa mi drugo ne treba. Tako da tako se ljubav izgradila i onda ono, baš u malih nogu, eto ja sam krenuo sa 6-7 godina škola košarke Zemun, Drvo Market i tad je krenula priča. Vi ste bili neka, onako možete reći, i uspešna generacija? Pa da, sa Zemunom smo, ja sam 91. ali sam igrao za 90. oko trenera Siniše Matića. Bili smo prvaci Srbije i Crne Gore kadetski, tad je bila još Zemun država, posle ocepljenja smo kao juniori, to nikada neću zaboriti, možda jedan od najlepših perioda, ta juniorska godina, finalni turnir u Pinki u našoj hali, finale proti Zvezde smo igrali, tada se Nedović zatrpao, to smo izgubili, bili smo drugi u državi, ali pun Pinki nikada nisam video, puni od tog finalnog tribine, pa su parteri izvukli sa strane. Ja sad ne mogu da procenim koliko možda stane ljudi u Pinki, ali sigurno je bilo ono 2.500. I to će mi onako ostati u sećanju doživotno. Nedović zatrpao.
Ne jedna nas je baš dati. I on je čak bio godinu dana mlađi toj generaciji, isto 91. kao ja, ali nas je baš on, i lagano su nas dobili. Sećam se u polufinalu, strašan meč je bio mi protiv FMP, oni tada prvaci Eurolige, Dejan Musli i ta ekipa, Dane Đekić i to. Baš, da, uspešna generacija je bila. Ali što se tiče, na primjer, te moje generacije, evo sad kad pogledam, ni jedan igrač trenutno više ne igra 5 na 5. Samo smo ostali Vuković i ja u levoruki, on je isto prešao na 3 na 3, igrao je sa mnom u Zemunu, isto osvojio svetski tur sa mnom. Eto, on i ja da smo u sportu i da igramo, ostali su svi prestali da igraju. Što je velika, veliki poraz. Da. Poraz naše košarke. Da, znaš. Pa evo i kad pominješ i Deke Muslija i on. Pa jedino, eto, te cele generacije, celog tog finalnog, Nedović je napravio karijeru. Ostali jako slabo. Štetno. Velika. Pa je, mislim, ono sad spominješ Muslija, pa mi je ono u glavi i on koji je ono bio pretalentovan, ali, kažeš ti, nažalost, ne bavi se više košarkom. Eto, nisam znao. Pa ne, ne igra on, ja mislim, već 2 godine. A definitivno je prestao. Da. Ili ono kao kod nas kad sretnem neke ljude, kao desi, pa čekam preko. Čeka, ne, on je završio, kako se zove, okačio patike o klin. Sad je uspešni preduzetnik, tako da, želimo puno uspeha. Evo, pozdravljamo ga ovim putem. Tako je, da. Pa tu je ona mreža, sad ne znam koliko će imati vremena da pogleda, ali svakako pozdrav. Zemunaci, to je ono što vas i Zemuna odlikuje, ta, ali kažemo, fajterska narav. Pa jeste. Znaš kako, ja kažem, odrasli smo na ulici, ali smo se okrenuli ovoj lepšoj strani ulice. Krenuli smo taj basket, igramo, sam znaš Zemun kakav je i kakvih sve tu ima likova, ljudi, radnje, sve sreća, kažem ti, taj ranč, čoveče, mi smo, skupimo se u 2-3 popodne i do 11-12 uveče. Evo, igramo basket, pa se sedne, pa se kupi sladoled, pa se kupi lubenica, pa sokovi, piće, uživanje. Je, ali ima čekaj, možeš da misliš, ajde ispriječaj, daj. Pa kad smo kod tih priča kao Zemunci, a tamo, taj teren je tu, granica Zemun, Novi Beograd, i bio je popularni Steva Truba. Ja, iz kraja svi su ga se plašili, ono, mogu kažem polu dileano, i ako sad sretnemo, nemoj Stevo da zamjeriš. Baš kultni lik, ono, mi stalno sad spominjamo ga i dolazio je, ono, dođe tako i kao, aj momci, igramo basket, mi spremamo za turnir, on kao, ajde igramo basket, uzme još dvojicu, izgubi, kao, aj remaško. A ono, čeka još sem ekipa, niko ništa ne smije da mu kaže, a Steo, ko će čeka sad? Pa se iznervira, kaže, sad ću da donesem bonsek da vam skinem koš. Nemoj, Steo, molim te, pusti to, da je sve što imamo bre u životu. Tako da, eto, ima tako neke anedote. Ali što kažeš, Zemun, stvarno, ono, bilo je raznih iskušenja u životu i to, ali sreća, taj basket nas je ono izgradio i povukao na lepšu stranu te ulice i napravili smo nešto, da kažem. Od ulice smo krenuli, a stigli smo do nekog tog svetskog vrha, obišli smo ceo svet, što bi teško uradili da nema bilo šta drugo da smo radili u životu. Mnogo, samo kad pogledaš, gde ste vi sve bili igrali, to da je... Pa da, evo, sad mogu ti nabrati... Samo da staviš karte na koliko košti da otputuješ do tamo, pa priča mnogo. Pa pazi, imali smo sreću što smo to osvajali, pa smo dobijali od FIBE plaćene karte, sve, ali bilo je par turnira gde smo sami ono morali da platimo, i što kažeš, prosto kad kažeš nekom idem na turnir, treba mi 4000 evra za karte, 3-4000 evra za karte, neko kaže ti si dečko lud, preko će pa ti da. Ajde, to ćemo isto posle maštanja, uzor, kad si imaš neke uzore kad si počinjao tada? Mislim, sam Burazera što se pa gledao njega. Pa to, da njegova cijela generacija mi je bila kao wow, ali ovako što se tiče košarkaških, sigurno Dejan Bodiroga, njega sam obožavao, i to je jedin čovjek koji sad kad me pitaš mogu da ga izdvojim da mi je bio, i mnogo sportista izdvojim koje sam volio da gledam, poštujem, cenim, ali Bodiroga mi je nekako po svemu, i igrački, i kao ponašanje, i stav njegov nekako mi je bio baš to. Dobro, on je uvek onako, da kažemo, bio gospodin. Pa da. I na terenu i van terena. Nije... Možda čudno, jer ja sam ono, fajter i to sve, a on je uvijek bio lagano. Pa dobro, vidi, možda on deluje da je lagano. Ali... Ja, moram ti kažem, da kad smo s druge strane, ajde, on mi je bio ono, uzor, legenda i to sve, a ovako
po nekom načinu i stilu igre voleo sam tvog skorašnjeg gosta, Vesu Petrovića. A Vesa mi je bio, Sad kad si rekao da je ovaj, ne može mnogo njih ovaj, da igra iz basketa. Pa Vesa bi on bio, je bio, on mi je odmah prošao kroz glavu. Rekao, da li da kažem, imam jednog koji bi sigurno tu se snašao. To i moje mišljenje je da bi, pošto par puta smo u Novom Sadu igrali basket, leti i onda dođe Nikola Kalinić. On je, ja mislim, ko stvoren za basket. Može gore, može dole, visok, dugačak, voli da se ono koka, baš mislim da... I to tad, mislim, on je tad dolazi na basket, pa igrao sa 50-60-70% snage, i mi isto leti, ono, lagano. I niko neće isto njega jako da je porodiš čovjeka, ali ovaj, stvarno fenomenal. Vidi, nije isključeno da ovaj neće u nekom momentu da se pridruži. Pa da. Znaš ko se nama prošle godine pridružio? To je jako zanimljivo i malo ljudi zna, jer naravno nije propraćeno toliko. Prošle godine smo igrali neku rusku ligu, 4 stanice se igra svake druge nedelje, Sankt Petersburg je bilo i to smo osvojili. Bulut ja i kaže on, hoće braca Milošević Strahinja da igra basket. Evo sam se oduševio tim likom ovako i privatno, znači toliko pozitivan, toliko nevjerovatan. Ozbiljna glava. I nevjerovatno jedno atleta. Međutim, on je tad već polako prestao da igra u Mađarskoj, ovo posljednja sezona košarke, slabije trenirao, mnogo je naporno bilo turnir, a? I pokidao je prednje ukrštene posle trećeg turnira, ali eto ta prva, dva, tri turnira. Čekaj, je ukrštene ili Ahilova? Ne, on je Ahilovu zalečio, pa se vrati i igrao 5-5 u Mađarskoj. Pa je krenuo da igra s nama 3-3 i kažem ti, od prva tri turnira dva osvojili, jedno finale. I kida taj četvrti turnir ligamente i posle nije imao volje želje. Jer on ima obaveza dosta poslovnih, prešao je malo poslove, tako da poslovne vode, da kažemo, tako da nije se vratio, ali da je bio spreman i da je želeo da se posveti 3-3 sigurno vrhunski bi bio za ovaj sport. Viš, nisam ispred, čak i ja koji ga pratim na ovim mrežama, nisam može provali. Parking, molim. Slobodno pustite parking na 9-1-1-2 ili 2, da. Ovaj, nisam ispratio čoveče da je bio na tom basketu. Jest. Ja vidim da on putuje stalno, on je non stop na nekim putovanjima. Kupio je sad kamper, sad se zezo da je nemački penzioner i da traži babu. Vidim ga da traži babu. Vidim ga da je ovaj, da putuje, da je negde po nekim destinacijama, stvarno su ono cool, ali nisam ovaj, to viš kako mi to promaklo da uopšte nisam primetio da je bio s vama na tom turu. Pa da, tamo iz Novog Sada je, dobar s Bulutom, seli su, pričali su, bilo mu je zanimljivo, to isto kao i što i svakome, hoćeš da ideš u Sankt Petersburg, hoćeš u Dohu, hoćeš u Meksiku, hoćeš, brat se voli da putuje. Da, njemu to leži. Hajde igramo i to sve i krenuo, šteta, kažem, velika šteta. Mislim, kog god da se povredi, nego šteta što nije bar pokušao da se vrati, ali... Pa dobro, vidi, jedna povreda, druga, da. Treća, ne znam koliko je, ali Ahilova, vidim, Ahilova, yes. To je daleko bilo i u prednji ukršteni, to je, mislim... Dule taj preživeo, pa... Tako je. Vidi to kad preživiš sve, ovo i posle ti lakše pade. Da. Kako je bila tvoja profi karijera što se košarke tiče? Pa iskreno te kažem, nisam imao nešto da kažem, mnogo uspeha u 5-5. Mislim, uspeh, došao sam do KLS-a, najlepše godine sam proveo u Dunavu i Starih Banovaca, jer smo Dejan Majstorović koji igra Zubi, naš reprezentativac, i ja ja sam rođen u Banovcima i tamo sam do 10. godine živao, onda sam prešao u Zemun. Mislim, i dan danas sam u Banovcima, obožavam Dunav i to sve, nikad se ja nisam iz Banovaca vraćao. Ali svi sad kao dugi Zemunac, tako da ja po potrebi malo sam vamo tamo. Dejan i ja smo otišli u klub Starih Banovaca kad je on bio treća liga. Iz treće lige odmah u drugu, iz druge u prvu i u prvoj ligi prve godine odlazimo na kup. Četvrtfinale protiv Partizana, ona ekipa Novica, Uroš Luković. Novica Ličković, Uroš dobro, Luković. Dobro, da. Mislim da je tada Džikić bio trener. Jeste? E, i posle tog kupa ja odlučujem da ne mogu, da mi je mnogo naporno i to sve. I još jedna od stvari što, eto, taj Dunav je bila ekipa godinama koja je igrala prvu srpsku i to je ekipa koja je bila na bazi prijateljstva.
Mi smo imali prelepu atmosferu, došli do, do B lige, pa tu 2-3 igrača, pa prva liga, i kad je došlo do prve lige, tu se, da mogu slovno kažem, sjatilo što menadžera, što kakvih ljudi, sad da ne govorim, i nije mi prijalo ta više ta. A pritom sam imao ozbiljnu priču, leti za 3-3, i što bi ja trpeo ovde za, u to vreme, male pare, 500, 600, 700 evra, nezdravu atmosferu, rekao sam hvala, najlepše godine sam proveo ovde, nastavit ću da navijam i... Pazi, ti pričaš se o KLS ligi. E, to da. Možda mi šta je ovamo sad u, u... Pa da. Jadranska i sve ovo ostalo. Pa da, što, je... što više znamo, to je gore. Ono, pre kad sam bio mali, ne znaš, pola priča, pa gledaš, pa kao ide ovo. Vidi, ja se sad susrećem s nekim informacijama, ja blage veze, niti sam ovde bio, kad peš on poslednji 5-7 godina bio, sve nešto preko... I ovdje sad kad krenu da me bombarduju s nekim informacijama, ja oko zatečem kao, stvarno kao to se kod nas dešava. Mm. To ja kažem ljudima, kao kako je bilo u Japanu, kažem, pre svega sam odmorio svih informacija, baš sam se bio isključio, tako da sam baš odmorio. Onda sam došao ovdje za mjesec dana što kažeš, aj na kafu, čuješ ovo, ono, ajde vamo, pročitaš ovo, vidiš ovo, aj joj, stani, reku čoveče. Pa to je to, da, ne uzim. Ajmo mi nazad da se vratimo na ovaj 3-3. Tu je negde, je li to opet ta zdravija priča koja što je bilo vamo u Banovcima, nema, nema menadžera, nema trenera, nema trećih, četvrtih lica da smetaju? Pa znaš kako, bilo je to na početku, dok su još nagrade bile male, dok se nije razvijalo, ali evo sad, kad su nagrade velike, kad se pojavljuju sponzori malo veći, čim se negde pojavi para, pojavljuju se i ljudi sa strane. A mislim, da. To ti menadžer ne treba, ne? Ako dobro razumem, i ti zavisno od svoga uspeha ideš dalje, ali tako? Tako je, da, ali sad da... Ne može da te proda menadžer, kao je, evo sad ću ja te zavalim, u stvari... Pa imaju sad za Japan i Kinu, moraš da imaš nekog, ne moš tek tako da se tamo probiješ. Jer, znaš šta, kad smo bili mlađi, dok nije bilo porodice, sve zanimljivo, ti putuješ, uzimaš nagrade, ako si uspešan, stavljaš pare u džep, ako ne, vratiš se kući, opet odemo na taj ranč, popijamo sok, igramo basket. Ali vremenom, znaš, ne možeš tako da živiš, već sve veća konkurencija, nas je mnogo korona poremetila, one godine odigrali smo dva turnira, sponzori su nas napustili i tu je onda krenulo sve, onda sam ja stao i rekao daj moram da nađem klub da ću budem siguran, miran, ko će to da plati svaki mesec, da imaš svoju platu, da imaš bonuse i da uzimaš procenat od nagrade. I eto, meni se posjećao taj Japan, Nikola Pavlović je tamo u Japanu već 4 godine i on mi je pomogao da odem u njegov klub. Tako da sve više igrača želi neku stabilnost. Da, i mir. Tako da, i pojavilo se par inostranih klubova na toj svetskoj sceni koji imaju ozbiljne budžete kao što je Jeddah, Saudijska Arabija. Oni su već 4 godine tu, konstantno imaju, tu igra moj kum Nemanja Drašković, 400 godine je tamo. Tako da do tih nekih ljudi moraš da dođeš nekako. Jasno, da. Ali uglavnom to je još nije toliko razvijeno da ti moraš da imaš menadžera, što kažeš, može i to i na poziv. I ja sam imao ove godine neke pregovore s tim, s tom Jeddahom za vreme boravka u Japanu. Međutim, taj Slovenac, njihov tim menadžer je dobio otkaz u međuvremenu, tako da sam ja rekao da završim godinu u Japanu, pa ćemo vidjeti za sledeću šta i kako. Ovamo sad, kažeš, praviš, krenuli ste ti male turniri, osvojiš ovamo, osvojiš onamo sad. Jeste vi tad isto davali neku kintu za, za učešće na, tom, na tim turnirima ili... Je li tad isto bila ta kotizacija, ali tako? Pa jeste, to je bilo početno u Srbiji, sećam se u to vreme 4000 dinara. Svako po 1000 dinara, sipaj gori, ujaj do Kragujevca, ajde tu po Srbiji. Ali imali smo veliku sreću što smo kad smo krenuli, konstantno tih par najbitnijih turnira mi smo osvojili. I eto, nama je Savez kao pobednik u državnog prvenstva platio put u Bukurešt. Teško da bi mi možda u to vreme kao klinici imali da kupimo 4 avionske karte. Mislim, ne znam koliko je bilo u to vreme. Ali znam da je bilo, na primer, isto obezbedimo učešće u St. Petersburg, turnir za St. Petersburg sa Fontane na Novom Beogradu. Organizator nije pokrivao putne troškove. Mi nismo imali para da skupimo, da odemo za St. Petersburg. U to vreme 1000 i nešto evra. Ono naš koje smo imali ideje, kao i da pozajmimo od nekome, pa ćemo vraćati, pa će da sreća nismo, ko zna kako bi to zašilo neke kamate. Tako da, znaš, svašta je bilo, ali to je sreća što smo osvajali, onda je FIBA pokrivala putne troškove, tako da smo čekaj sad, videli sve. Na ovim Mastersima FIBA pokriva putne troškove, ne? Ili... Ne, nego
gde obezbediš turnir, taj organizator pokriva. Evo sad u Beogradu smo mi i UB obezbedili Rijed, organizator će nam platiti putne troškove da odemo do Rijeda. Tamo u Rijedu ti je sve obezbeđeno, hotel, teren. Znači sve. Sad, kad se na ovom, kažemo, ovom top nivou, organizator koji osvojite, ali tako, taj turnir, pokriva tako troškove za put na sledeći. Tako je. I ako osvojite i tamo, oni vam pokrivaju troškove za sledeći turnir. Tako je. Znači, tako se, tako funkcioniše. Je. Tako je, tako je. A u početku to Bukurešt, šta se rekao, Bukurešt? Bukurešt smo otišli. Ne, Konstanca prvo, šta se... Ne, ne, prvi turnir nam je Bukurešt, koji smo prvi, prvi i prvi koji smo osvojili Challenger, da. Koji preko koji smo se kvalifikovali za Lozanu, da. To je pokrio Masters. Savez? Tako je. Challenger smo osvojili, pokrio je organizator Bukurešta, otišli u Lozanu, tamo sve plaćeno, tako da minimalni troškovi. Pa dobro, da, ali vidi, ali moraš da uđeš u taj krug pobednika. Daću ti primer sad. Partizan je ove godine napravio tim. Imali su, mogu da kažem, pristojan budžet. Ne zalazim koliko, ali gledam po tome što su momci svaki vikend o svom trošku išli na neke turnire. Pošto su oni bili novi tim, nisu imali od FIBE ni Masterse, ni Challengere, morali su kroz manje turnire da se kvalifikuju. I oni su, gledao sam, baš pratio sam ih, pošto sam u Japanu, imam mnogo vremena i volim da gledam. Jedan vikend sednu kola, odu u Slovačku, Slovačka, ne znam, je nacionalno prvenstvo Slovačke, otvoreno je, možeš da se kvalifikuješ na Challenger. Znači, oni odu plate sebi put, smeštaj, hranu, to košta za 4-5 čovjeka, njih je uglavnom išlo 5 i trener i to. Tako da moraš da imaš budžet ako želiš u današnje vreme da kreneš, a nisi u top 8, jer automatski ti ako kreneš van top 8, ti sve moraš sam da pokrivaš tih početnih mesec, dva, tri, možda čak i do kraja sezona ako nemaš uspeha da osvojiš pa da ti neko plaće. A čekaj, vaš početak, ste vi krenuli, jel, nije bilo odmah prvi pa ste osvojili? Jeste. Prvi Challenger staje u Bukureštu smo osvojili. Ne igrali pričamo ovde po Srbiji. A po Srbiji, pa kažem ti, nije nešto bilo. Sedneš u kola, istalimo se tu do Novog Sada, šta, 1000 dinara gorivo, 4000 učešće i svako po 1000, 2, 3 dinara i igraj, znaš. I sad opet, pobediš tu, skupljaš neke bodove, ili se bodovi skupljaju na Mastersu? Gde se skupljaju te bodovi? Za nacionalno prvenstvo ti se skuplja kroz regularni deo i te turnira. Čim odeš Kragujevac, Novi Sad, u to vreme bilo Beograd, Čačak, kroz ta četiri turnira ti skupiš određen broj poena da bi se kvalifikovao na taj finalni Srbije. Jasno, i onda ideš dalje. I onda da, ako osvojiš, kao što smo imali sreće, pokrijete savez i odeš do Bukurešta. Kako je ti prvi sponzori kad se pojavili, kad ste videli da tu postoji mogućnost da napravite nešto ozbiljnije? E, ali sad ću da ti ispričam baš ovu priču. 2017. kada smo osvojili svetski tur, niko nije verovao da ćemo mi osvojiti, mi smo otišli tamo ubedljivo najmlađi i niko nas ništa nije, niko nam je dao neke šanse i mi smo takav bum napravili. Ne znam da li si ispratio, to je najbolji potez, najbolji pogodak u istoriji basketa 3x3. Bogdan Dragović na 17-17 baca polu horog s trojke i on ulazi ko kap za pobedu. Protiv Novog Sada. Vidi, toliko ih ima i toliko sam, ajde kažem, gledao sam sad taj detalj, ne mogu da ti garantujem. Bar ćemo posle da sam pojma. Video, da. E, mi to osvajamo i posle, naravno, ide intervju sa FIBom, prave neku priču o nama i pitaju oni nas van snimanja, kao, pošto smo se mi te godine zvali Zemun, moraš da se zoveš na Mastersima po imenu grada iz kog dolaziš, ili tako nešto. Mi smo se zvali Zemun. A, odatle, da. Posle Bulut i ekipa, Emirati, šta beše? Novi Sad, Al Vagda su se zvali, da. Pa im je zvala, da. Pa im je stavilo... To je sponsorski, taj, tako da. Nama je stavilo Zemun Master, pored. I nas su pitali šta znači ovo Masters, tek na kraju sezone nas pitaju, nije ih zanimalo cijele godine, kao i klinci bešte. Kažem, Rašić je mi tada bio kapitan, i priču s njima i kažem, to je jedna pizzerija u Banovcima. Pa kao, koliko on vama para daje, kao, može da se zna ugovor ili kako funkcioniše, te pita taj baš jedan Julijan iz FIBE. Pa kaže Rašić, pa pokri nam tako, da nam 5000 dinara da odemo do Novog Sada, do Čačka i sve. Pa kao, koliko je to u evrima, kaže, 40-ak evra, ovaj čovjek se uletio za glavu, ne može da vere. Tako da nam je mnogo, u to vreme smo imali su svaki turnir plaćenu kotizaciju po Srbiji od jednog prijatelja, Dejan Suzić Deša, ovim putem ga pozdravljam iz Banovaca, koji mnogo volao basket. Deša, svaka ti i prve dresove nam je kupio. To koliko kenguru, kad kaže, ja sam radio, tu kupio prve rukavice. Tako nam je Deša prve dresove uradio i davo nam je to minimalno i kako smo mi krenuli da rastemo, ostali smo s Dešom u kontaktu i sve, ali nismo više
nismo više teli da... To jest, nismo više tražili, ali smo ostali prijatelji. Morali smo promenimo to, ostali smo samo Zemu. Pošto je FIBA među vremenu promenila, izbacila, to kako im se dune, ono, jedne godine može sponsor, jedne ne može, jedne godine može na dresu, jedne ne može, logo i tako, izmišljaju oni. Pa da, neće ni oni dozvoli da se neko džabe reklamira, pa da. Naplaćaju i oni. Ajde sad to, to sponzorstvo neko veliko, kad ste, kao se javio, ste vi to nešto jurili? Mi smo uglavnom išli i tražili. Manje više smo, mnogo su nas volili ljudi, jer stvarno ono, izađeš i kad vidiš nekog da je po ceo dan na tom terenu da guli na 4 stepeni basket i beton, ono, usio se, mi šutiramo, igramo, kao šta radite, pa spremamo se, idemo u kinu, kao u bravo. I onda nas pričali smo vremenom kako je narastao basket i nama je trebalo sve više financija i to, jer mi smo imali veliku sreću da Beofizio, današnji Miloš Makarić, znaš koliko povreda ima u basketu, vidio si koliko je to teško i sve. Imali smo sreću da je on rekao lečenje kad god treba za vas, momci, vi ste moji, dođite. Tako da ovim putem isto i njega pozdravljam, sad sam izreklamirao ljude. Ne, treba vidjeti za svako taj da ovaj... I danas se tamo lečimo i Dragović i ja i stvarno to je bilo, jer u to vreme da ti odeš i da platiš negde terapiju kad smo bili mladi, da, ono, tad nismo imali primanja i sve. Pa onda kupuj patike na tom betonu za 10 dana, 15 izguliš patike, pa oprema, pa znaš. Mi smo pre prvi godina išli na turnir, ono, rasparani nikakvi, ono, sramota nas da se pojavimo, znaš, a tamo svi ono sređeni, znaš kakvi su. Pošto mnogo, mnogo ekipa na svetskom turu finansira savez. Jer savez ima mnogo odgovara da njihove ekipe skupljaju bodove kroz te masterse, jer ti skupljaš bodove za federaciju i onda ti se federacija plasira na evropsko, svetsko i tako to. Aha. I tako da, ajde se vratim na ovu priču. I onda smo morali da tražimo sponzore. Napravili smo tu neku prezentaciju, jedan drugar nam je napravio prezentaciju i išli smo od ljudi do ljudi. Sada ti nakažem, ono, iskrivilo mi se rame koliko puta su nas potapšali, kao dobri ste momci, javit ćemo se, pa nikad više. Tako da, ali imali smo te godine veliku pomoć Skijališta Srbije. Oni su nam pomagali, imali smo pripreme na Kopaoniku, ovo naš koja milina, wow. Odemo 10 dana ujutru basket, ceo dan tamo se jurcamo, izmorimo se uveče, malo neka teretana i spavanje. Fenomenalno period je bio sa njima, stvarno Cepter nam je bio jedna godina od tih jačih, upali smo bili u akciju Opel za medalju, što nam je jako značilo, svaki turnir koji smo mogli kolima imali smo najnoviji Opelov auto koji god poželimo za put. Ja to sećam nešto... Dosta sportista su te godine, oni mislim, pomogli, da je, Nevenu Ignjatović. Mislim da je nešto s tim, ne, on je neku Škodu. On je Škodu, da. Da, nešto je davno je bila neka kampanjica. Ali bila je ta neka akcija Opel za medalju i slučajno u teretani smo, trenirali smo u Ahileju gore sa Igorom Krstićem i kod njega je dolazio voditelj sa te prve, Drago Jovanović. I on sam onako zavoleo i kao, je, momci, ima neka akcija, opet znam da vam pomogne, moće sportiste neke da pomognu prevozno sredstva, gorivo i to, ma rekao, daj, ajde. Stvarno mi otišli čovječe i oni kaže, svaki turnir koji idete, koji možete da dobacite kolima, imate od nas auto koji god poželite, ono, navozali smo se te godine ozbiljnih auta, ono, sedneš, nova insignija, karavan, tako da, neki džipovi kobaja, bili. Dolaziš da, kobaja na turnir. Tako da, eto, to je od nekih većih sponzora. Beosport jedna godina nam je pomogao, ali iskreno ti kažem, jer samo Dragović i ja smo bili zaduženi za sve te poslove, ono, van terena, mnogo energije i mnogo snage odvlači, jer treba da organizuješ sve cijel dan i onda najgori deo dana sve prepodne obaviš i treba da izađeš na teren, ono, dođem na trening umoran, glava mi propištala, ne znam više s kim sam pričao, šta sam pričao, kom još šta obećao, šta treba da uradim, znaš, baš je teško. Da, niste imali nekog PR svog? Pa nismo, da... mi smo to razmišljali, treba nekog i platiti, znaš, nikon pa ti... Pa to je to, neće niko... Neko neće, da... nismo imali toliko sredstava, tako da, eto, pomoću štapa i kanapa smo to krpili, ali smo, eto, te dve godine smo imali jako dobru pomoć svih sad što sam nabrojao i to smo lepo gurali dok nije došla korona i onda je korona sve oprostila. Jedan turnir smo u stvari odigrali, jedan Masters u Debrecinu i možda još jedan ovako neki, ne mogu se setim, i ništa nije bilo 2021. Tad već smo zbog toga ispali iz top 10 i onda bi trebali krenemo od nule i tu nismo mogli, to jest ja sam prvi napustio jer sam našao taj Japan.
A sad mi ovo samo zanima, kad kažeš ispali ste, to su ti bodovi koje gubite, ali tako to tako je? Tako je. Sad ti kao, vi nosite bodove kao ekipa ili kao pojedinci? Kako se to deli? Kao pojedinci. Znači ta... Pojedinačno skupljaš, ali tvoji igrači koliko bodova imaju, to ti se skuplja za timski ranking. Ok, i sad lupam, ti si iz Zemuna otišao za Japan i poneo si svoj broj bodova. Tako je, da. I da i automatski se oni privezuju za tvoj za novi tim. Za tvoju ekipu, da. Znaš kako, prošle godine je taj tim Jeda, imali su tri stalna člana i četvrtog su hteli da promene i oni su jurili da dovedu jednog Litvanca na silu jer su izračunali da tačno s tim igračem i njegovim brojem bodova oni upadaju u top 8 i dobijaju kao osmi jedan Masters. Što se na kraju ispostavilo njima jako loše jer taj Litvanac je došao i uspeo da im razjeba sve. Hemija, haos. Čak i uspeo da smeni tog što ga je doveo Slovenca i evo sad su bili su krenuli sa top 8, imali su nevjerovatan broj turnira i uspeli su sad da budu 15. trenutno. Da, misli koji je to pad onda. Nisu ušli jedno polufinale, ljudi koji imaju nevjerovatan budžet, nevjerovatne uslovi. Dobro, tamo kod Arapa bar Kinta nije bila nafta nije. I Kinta nije problem. Pa i vreme tuđe isto. Ja kažem, Kum Drašković kaže 5 dana treba putujem za Džedu, oni kao bit će i šalje mi u 11. ujutru kartu, imaš u 4 let. Da, pakuje mi. Ne, oni su što se toga tiče, to je sve bukra inšala i ovaj... I vidi, jednu stvar isto zanimljivo kad već pričamo o njima, što je onako zanimljivo, nikad se dok nisam otišao dole, nisam suočio s tim, lošu informaciju nikad te neće zvati da ti kažem. To je sad lupam ta karta avionska. On neće ti nazvati i kaže, prijatelju, nema karte. Ne, on čeka moment kad je kupi, kad je nabavi i onda te zove. Evo je. Loše informacije nikad ne se opštavaju. Izbjegavaju. Da. Či jedno, ako ti baš insistiraš na tome, pošto je tebi stalo, naravno, da, nije da boli dupe, evo onda se on javi kao jevi ga, nema sad, bit će sutra, inšala. I onda kad dođu do tog šta su već obećali, evo zovu, sad srećni. Da. My friend. Oni su prošle godine 5 meseci ranije znali da idu u Los Angeles na Masters. I kaže mi Kup, kaže, oni 5 dana pred turnir kupuju karte. A znaju ko ide i znaju se. I kaže, a ne, kod njih je kaže, neće kupe ranije, ako bi se njih ne zanima, par hiljada evra. A na, meni da daš u to vreme za zemu 3000 evra koje oni bace, rasporedili bi da odemo na 3 turnira. Znaš. Čekaj, ti dok ste bili u Zemunu, nisi uspeo nešto da kažeš onako da gruneš nekog sponzora, baš da vam to poplaća sve? Nisu, i da... nije. Nego sve to malo na kanapče? Da, nekako. Svi me bi sad, pljuje mi bilo poprošlo, ali da mi od Zemuna, od opštine, nismo dobili par patika za 4-5 godina, predstavljali smo ih na vrhunskom nivou, bre, ljudi iz Mongolije, bre, sad sam bio u Mongoliji jer imam nevjerojatne prijatelje u Mongoliji, tamo, tako smo se sprijateljili jer su dolazili da sparinguju kod nas u Zemun, iz Mongolije, učili su, njih isto plaća savez, imaju nenormalno para, vole da treniraju, vole da uče, bili su ovde preko 10 puta gosti u Srbiji, što u Beogradu, što u Novom Sadu, dođu po 10-15 dana, igramo basket, družimo se, idu kući. Oni Zemun bre gledaju, cela Mongolija zna Zemun. Broj 1, sport broj 1 u Mongoliji je trenutno 3x3. Majka. Mislim, Mongolija nije velika zemlja, ali eto ko bi rekao. Da. Mongolija sad ima svoj tim koji je osmi na svetu, na rang listi. Wow. Samo zašto plaće, uče, idu tamo vamo. I to i kažem ti, mnogo ljudi, ko je čuo za Zemun, bre, tamo u Los Angeles, Meksiko i svi, pojaviš se Zemun, pa priča ona i da niko nije se udostojio, a išli smo na razgovore, nije da nismo probali par puta, međutim, treba dati u fudbal, treba dati malo tamo, mamo. Pa to ima i ona čarobna, a koliko je tu moj? Pa da. Niste se snašli u toj? Pa nismo čak ni došli do toga, inače bi rekli uzmi druže, daj bilo šta, bre, treba. Daj pokri nam samo putne troškove, ti uzmi koliko ti treba ostalo. Vidiš, teta, to je stvarno, nažalost, nema razumevanja, ali možda neko, znaš šta me je zanimljivo, što i te privatne kompanije koje mogu da iskoriste taj moment da se... reklamiraju, bre, vi ste na različitim destinacijama u toku godine, znaš, nije to kao, evo, vidjet ćemo samo u Nišu ili u Kragujevcu, ne, prijatelji, vidjet ćete u Džedi, vidjet ćete u...
Što je sad što si joj rekao, prenosi arena, prenosi sport klub, prenosi se svuda. Mislim, ajde što kažeš, u Srbiji to nije toliko propraćeno, ali ti da unajmiš marketing tim, bit ćeš svuda. Što nije nešto u današnje vreme skupo. Pretjeno. Pa dobro, ajde, možda ima neki ovih iz marketing ekipa što gledaju, možda će biti nekom zanimljivo, pa vam obezbede neka sredstva. Vidjet ćemo, vidjet ćemo. Čekaj sad, za Japan, ti kontakt nekog agenta ili si preko Johnny-a tamo to završio? Preko Johnny-a, Johnny, pričali smo baš po završetku te sezone kad je bila korona i ja rekao više mi je ono muka od svega da radimo, da tražimo, treniramo u prazno, nema turnira, sponzori nas napuštaju, on kaže bi ti došao u Japan. Kaže, hoće ovi moji da odvedu još jednog stranca, ti bi nam lagao. Ali uredno igraju sve tamo dok je korona, ne? Sve, sve. Mislim, bilo je malo manje isto turnira kod njih, ali su igrali. Što kaže, Pavlović, sedim kući, leže plata. Pa da. Pa ti šta te brigaš da nema turnira. Par se, ne zamaraš se još bolje. Tako da ja rekao, hoću što nam neću, spojio me s tim ljudima iz kluba. Uf, to je malo teža priča jer engleski ih ne zanima. Pa su onda unajmili prevodioca, fenomenalan tip ovde živi Japanac, je živi u Beogradu godinama. Kad god je bitna tema imamo Zoom, taj tim menadžer, ja i prevodilac i onda tako po dva sata. Evo baš danas u tri treba da se čujemo, to će biti. Jedno pet sam zauzet. Dok ja kažem njemu, njemu, pa njemu, pa se da, ne razumemo da, popet i tako, ali ispričamo se, ali ajde. Nije čekaj, loš. Ostaješ tamo i za sledeću ili to danas ugovarate? Pa ne, ja sam potpisao ugovor za sledeću godinu tamo, ali iskreno da budem, mnogo sam se uželao ih Mastersa i ovog svega, posle ovog sad turnira u Parizu i ovoga, nedostaje mi to ono, taj, da kažemo, top basket. Tako da, ja imao sam u toku sezone par razgovora, kažem ti, Džeda, bila neka priča za Dohu, jer čekamo tu da se nešto završi i tu je baš Dušan Domović Bulut glavni, pa tamo sa federacijom i savezom, ne bi sad ništa da pričam jer ne volim, pa posle ne bude, pa me ljudi ja, pitaju. Da. Ali se nadam tako nekoj priči da bi opet se napravio jedan top tim, jer ono što si rekao na početku, nadam se da ćeš opet vratiti pojas, jel to? Jer bi voleo i stvarno mislim da imamo kvalitet ako bi bili na okupu i trenirali, trener bi bio Marko Skoko. Njega da pozdravimo i bude, on će sigurno gledati. I obećao nam je da će nas zvati ovaj za svetsko prvenstvo tamo da dođemo, međutim sad nešto mi golji mi se, pa nemam karte, nemam, ali dobro, eto, to je Marko. Vidjet ćemo kako će ispasti. Da. Tako da, znaš, nadam se da ću nešto bliže naći, ipak je Japan daleko, jeste to fenomenalno i druga država, drugi sve, drugi ljudi, ali malo je daleko i zbog porodice i sve i nije taj da što je daleko, nego je problem što ne možeš da ti uhvatiš i da dođeš na vikend, jer ti da putuješ 30 sati i da budeš ovde 2 dana, ja se vraćaš 30 sati, a mogu ti reći da su karte sad preskupe zbog i gorivo i sve, haos, kažu da je skočilo i avionske karte, tako da. Sad sam gledao nešto, krajem novembra sam trebao da odem tamo na kratko, najjeftinija karta 160.000 dinara, čovječe. Jujujuju. Tako da, znaš... Pa ideš biznis klasom, ne? Pa ko zna koliko je biznis, nisam ni provjerao. Kako je liga tamo? Kako to funkcioniše? Daj pojasnijem to malo. Ti, šta je to? Ako si prvak toga, zar ne možeš da učestvuješ na tom masterstvu? Može? Može, može, može. A vi ste sad bili... Šta je? A nismo ovo na kraju osvojili, kažem ti, playoff nismo osvojili, jer Pavlović nam je pokidao prednje ukrštene 2 nedelje pred playoff. A do tog trenutka ti kažem da smo osvojili tamo baš sve što može se osvojiti. Svaku rundu, sad ću ti objasniti kako funkcioniš, 42 tima je liga. U Japanu 42 tima, 3 na 3 ekipa. Tako je. Po principu učešće 25.000 evra, uplati se na početku sezone. Svaka ekipa? Tako je, da. I 7 konferencija imaš, po 6 timova. I ti krećeš da igraš tako što prvu rundu igraš svoju konferenciju. Drugu rundu naprave da se ukršta prvi, treći, peti iz ove sa drugim, četvrtim, šestim iz ove. Pa onda na četvrta runda je kup da igraju svih 42, sva 42 tima. Mi smo osvojili kup i plasirali smo se na Challenger u Mongoliju. U, to je dobra priča, odemo mi u Mongoliju.
naoštreni mi, stvarno smo igrali dobro, a nov smo tim, niko nas nije znao, na pola tih, nije znalo smo Pavlovića, a imali smo dva odlična strana igrača, to je domaća, ovo jedan je Senegalac, mešani Senegalac, Senegalu Japanac ga mi znam, i ovaj jedan je domaći, njihov Japanac, stižemo mi tamo, dan pred turnir da se testiramo, pozitivna nas dvojica, ja kao koronu, čuče, ja trenirao to jutro, nikakav simptom, dva igrača, ne možeš početi turnir. Ti možeš tri da odigraš, ali s dva ne možeš. Kao sutra novi test, testiramo se ujutru, počinje turnir, znači FIBA nas odmah diskvalifikovala, uveče obojica i on i ja kao negativni. To je neka, da li je bila greška ili šta se tu desilo, ono je bio u karantinu, taj jedan dan polude u sobi. I ne odigramo turnir, čoveče. I bili tamo četiri dana ekskurzija i kući, vrat nazad za Japan. Bez veze. Kakva glupost. Tako da, eto, taj kup smo osvojili, otišli u Mongoliju, žao mi je što tamo nismo odigrali, bi verovatno lep rezultat napravili, ono, bili smo u tom nekom naletu i to. Vratili smo se tamo, odigrali još naredne četiri runde, osvojili tri od četiri, povredio nam se Pavlović, playoff, bez njega jako teško, ja nisam mogao, zamena za njega je bila jako tanka i tu smo u četvrtfinalu izgubili i to nam je bio ono maksimum, da ti kažem. Pobednik play-offa išao je na Filipine na Masters. Pobednik lige? Da. Dobija kartu za Masters. Tako je. E, i sada ti kažem nešto što je najzanimljivije i što nigde nema trenutno u svetu i mislim da neće biti. To je ta liga što smo igrali je privatno vlasništvo. I ta liga tebe plaća svaki meč koji se pojaviš na njihovom tom turu. Či regularni deo, svaki igrač odigran meč dobija 100 evra, na primjer. Kup je 150, playoff je 200. Či ti sad odeš na turnir, izgubiš dve u grupi, on ti da 200 evra, odeš kući. To je nevezano za tvoj ugovor, za tvoju nagradu, za tvoj bonus mimo, sa klubom. Mimo ugovor. Liga te plaća. Liga da. Te plaća. Pa dobro, da. I kešira si je 25 soma pre početka ligi. A da. I od tih para oni naprave taj budžet od kojih plaćaju svakog igrača. Svakog igrača, znači 42 tima po 4 igrača. Pa ti vidi koliko oni ljudi plate. Mislim, nisu to neke pare, ali ti opet... Pa da, čisto... Mislim, sad ja... Bonus. Bahat neko za 100 je 200 evra radi danas u Srbiji. 200 evra mesečno je minimalac. Ne, ali dobro slažem se s tim, da, ali zanimljiva ovaj... Zanimljivo kako su to napravili. Pa da. Tako da. Baš ima. Onda ima raznih stvari. Imaš bonus od lige. Ako si prvi u regularnom delu što smo mi bili, imaš tu nagradu. Bila je 10.000 evra. To dele igrači? Samo igrači, da. Tako da, da baš Japanci su to napravili. Ne, neverovatno. Ovo što me zanima, ti ako idete sada, vi ste bili prvi na turu te 17. tako da. Beše. Posajate sve to, daju vam lovu odmah ili to nešto plaćaju na račun ili imate proviziju nekom plaćate, kako to funkcioniš? Znaš šta, evo ga kažem, sreće što odmah ne daju, jer ono, osvojiš turnir i u Meksiku si popiješ tamo 3 tekile i ode cela nagrada. Mislim, ne od te 3 tekile, kako onda nećeš završiti. Tako da, FIBA je imala preseg, čini mi se, 15. u mesecu i 1. u mesecu, sad zavisi kad je turnir, ti isplate nagrad. I onda je bila jedna godina dobro. Odigrali smo dva finala Mastersa i osvojili jedan challenger i ono kraj meseca oni ti bupnu sve. I sreće u to vreme nije bilo, oni su plaćali porez. Tako da smo mi ovde dizeli ono nagradu neokrnjenu. Sad su uveli porez, da? Pa znaš kako, negde da, negde ne, sad da, ne znam, nisam dugo ovde sad, da, ovde dugo nisam... dizao ništa, pa ne znam kako. Ono što mi zanima, nema tu kao neki menadžera pa sad da se oni nešto tale, da mu uzimaju od toga ili... Kod nas nije bilo, ali evo te imaju sad ti timovi, poput to je Džede, što kažem, verovatno i Partizan i to, koji imaju kao svog trenera, koji su uračunati u nagradu. Jer eto, idu četiri igrača, ide trener, oni osvoje prvo mesto, deli se na PDLO, po 20% svakom. Što je po meni korektno, taj trener isto odvoja svoje vreme, trudi se, radi s vama, ide, podržava vam tamo i on je deo te nagrade. Jasno, da. Japan, daj dočane na malo kako to izgleda, život tamo.
kultura njihova, koliko je ti bilo teško da, da se snađeš u, kod njih tamo, u toj njihovom uređenom sistemu? Dobro si rekao. Znaš kako, da, da nije bilo Nikole Pavlovića koji je tamo godinama i njegove supruge, bilo bi mi jako teško na početku. Prvo sam ti rekao, jezička barijera je jako teška jer stvarno malo ljudi tamo priča engleski. Viš to mi je baš čudno pošto su, ajde oni da. Izmišljaju su tu tehnologiju da nemaju da. Tu neku... Ali sam ja vremenom, mislim moje mišljenje da su oni toliko jedna država za sebe i da, da su toliko moćni da, da, da sad da li je to tako ili ne znam što, baš je bilo čudno. Pritom, kažem ti, da nije bilo njih, teško bi mi bilo jer... neverovatno je. Počeo od prvog dana kada sam ušao u market i Mile, kada sam video one rafove i ono sve, znači to je strašno. Ne može da se snađeš, ono, da me nisu uputili šta, kako, oko hrane i to, to mi je prvo bilo. A ostalo ono vremenom baš sam se uhodao jer je to tamo sve, što kažeš, uređeno. Imali smo velikih problema, to jest ja bar. Kada sam stigao, čovječe, prvih 10 dana, znaš kako ono, dođeš s treninga kao smeće, sve u jedan veliki džak, nabacaš džak na rame u kontejner. Prvi, drugi put, ja to tako, treći dan kuca meni neko na vrata, kaže, priča neki maturi nešto ne zna engleski, nabada, donal meni papir iz opštine na engleskom, ja pročitam. Određenim danima, u određeno vreme, smeš da ostavljaš određeni otpad. I sad sam misli, ja ono uvetio sebe, treba da, da sortiram svoje smeće u stanu. I piše dole kazna ako te uvate, pa sada te ne slažem, 15.000 evra ili zatvor, čovječe. Znači, i sad ti kad otvoriš njihov taj kontejner, bre, to sređenije nego, to sve složeno, ako slože. Znači, pa ne znam, ponedeljkom je bilo da bacaš nezapaljivi materijal, utorkom zapaljivi, lomljivi, nelomljivi, i tako svakim danom različito. A ti ono ponaške da gure sve u pjesu. Valjda majka neće gledati, kažem ja džukac nisam mogo, ono umre, ja se u jedan džak podnem 5 kvartova dalje, bacim u kontejner i kapuljača. Ali slišiš sad ovo, jedan dan se vraćamo s terapije, Palić ja i ja do nekog kontejnera, ja vidim ono slika, dva lika. Neko ih je sliko i okačio da su bacili neku smeće, ali nije bila naša. E ja rekao, mora kapuljača i bolja se kamufliram i onda... Zajem, tako, nisam mogo, zanisim ili sortiram, bre. Samo mi još to falilo. Kako ti njima da objasniš ovaj, da to može da vonja, ono gajbi kao smrdeći se, da. Pasaka, čaj, sortiraj pa čuvaj do petka. Neverovatno isto. Ta neka stanica da smo mi živjeli oko Hama, to je pri Tokiju, dnevno piše tamo da prođe oko 2 miliona ljudi. Ti ne možeš jedan pikavac da nađeš na podu ili da uđeš na tu stanicu i da čuješ dreka buka, ono, ispred tebe 1000 ljudi u tom trenutku. Stoje svi u redu, ono, linija se poštuje, ne sme da se levo, desno mrdne. To je nešto neverovatno. Ja sam pre, ne znam, 10 dana se našao u društvu gde je bio Dače Ikodinović, naš trpolista, i neko mu je rekao, kaže, momak je bio u Japanu, on i ja smo pola sata pričali u Japanu, on je bio tamo jednom na mesec dana da obilazi. On je isto čovjek u duše. I baš tim prijateljima kaže, evo vam čovjek, pošto on njima godinama već priča, ne može im dočara kako je Japan dobar. Kaže, evo momak isto priča, oni kao ma bežite i ti Japan, više im muka koliko im priča. Znaš. Dok ne vidiš tamo neke stvari, ne može da se dočara i ne može da se shvati kakav je to narod i kako to sve tamo uređeno i nevjerovatno. Što je rekao, ovaj, kako beše u česnoj koži? Japanac ima jedan dan godišnje, ali tad radi. Da. Ali tad radi, čoče. Da. Ali to je, bre, to vidim. To je sve, ovaj, oni tu decu u školi uče da dakle. Nije to kao je, evo, danas su presekli, a danas svi sortiraju smeće. Ne, prijatelji, nego to dete od prvog razreda tamo čisti svoju učionicu. Tako. Zna gde će šta da baci. Ne, tako baš da, tako. Kasnimo za Japanom 200 godina. Pa mi 200, da, ovi drugi postitivaju. Haos. Visi kako stavi kapuljaču da odim da bacim smeće. A da. Au, neko. A, zemunski. Drugački. Mnogo jako. Mnogo jako. Koliko ima stranaca u toj ligi tamo njihove? Pa, po ekipi je smelo da bude 2. I sad hoće on da čak možda sledeće još se vodi polemika oko toga da ubace i trećeg. Da dopuste 3 stranca po ekipi. Pa šta će onda lokalica, nema tu ništa, četvrta izmena? Pa ne, si vidio kako se menja izmena na svaki sekund. Pa
Pa znam, da, ali ako je toko dovedeš tri stranca, Diga je domaći onda. Pa ne znam, vidjet ćemo, ali oni hoće da ti imaš na početku sezone u rosteru smeš 10 igrača da, da registruješ. Mnogo je pa, turnira, pa onda može da se menja, tako da ne znam šta, šta zamišljaju, ali... E da, vidiš sad, to kad si rekao u rosteru, je totalno... FIBA roster ti je samo 6 igrača. Totalno sam zaboravio da vi treba neki trening s nekim da odradite, ne treba neko tu da sparinguje nešto, ne samo a, vas trojica da, da bacate. A, to je ono što sam rekao na početku, mnogo timova sad iz celog sveta dolaze, pogotovo sad u Novi Sad, jer su tamo Liman i Uba, oni su vodeće ekipe na svetu, i dok je još Bulut bio tu s Novim Sadom, i mi kao Zemun, Srbija je bila milina da dođu ekipe, da pogotovo oni kažu da njima u to vreme, mislim sad ne znam da li bi im bilo jeftino kad je sve skočilo, gore. Da jeste, jeste, njima ali u to vreme mi je bilo jako jeftino isplativo da dođu, bude u Srbiji 10-15 dana, treniraju s nama, uče, edukuju se i idu dalje. Pa pazi, to ima i ovi arapske ekipe u košarci. Da. Oni dođu ovde, odrade pripreme, angažuju tu lupam par klubova, da li je KLS ili je Prva Srpska, šta već. Tako je. Sparinguju i vrate se njima dobro. Tako je. Leglo im je, dobili sparing dobar, sve kako treba za male pare. Tako da, mi smo neki Bangladeš otprilike u Evropi, gde je sve jeftinije i radna snaga i sve. Ovaj... A dobar noćni život, to kažu. Sve ja slabo izlazim, ali kažu da... Pa pazi, dobar je da, ali Arapi se prave kao, znaš, nisu oni tako. A da, ja kažem, zove moje što dolaze, Mongoli. A to? Sviđa mi se. Pa vidi. Sviđa se i ovim kao ovaj, evropejcima da neće ovim tamo sa, sa istoka. Pa evo, Lasmanis je oduševljen. Ko? Pa Lasmanis sad, što smo vidjeli letonac. Oduševljen je. Izašli smo odmah posle turnira. Svidjelo mu se to sve i kaže ne idemo se kući. Doći će ponovno, pretpostavljam. Pa. Na sledeće priprave. Verovatno. Pa vidi... Pa ej, to, treba... izvinim što te pregledaj, to je jedna isto prelepa stvar ovog basketa. Dobiš si ceo svet i upoznao si toliko ljudi, to su prijateljstva koja je zati, on je čovjek u svom trošku seo na avion, došao, družio se s nama, bio tu, odigrao i ide kući. Znači to... I nije on jedini primjer, ima mnogo ljudi koji preko basketa smo se upoznali, dan danas se čujemo i nekad tako po Evropi kad si tamo svratiš, vidiš se, ugostete, ugostiš ti njih i baš fenomenalno. To su prednosti, dobre tako, strane. Mislim, sport. Ne samo basketa, što kažeš, sporta, dana, da, ali, sporta, da. Ali nekako, mislim, basketaši se jako više razume. Bolje se konektuje. Pa da, nekako. Pazi ovo, može glupo će zvučati, ali... verovatno zato što nisu mnogo velike pare u pitanju, znaš. Pa da, i zato što da su svi da manje velika... više krenuli od ničega. Tako je, da. Da je tu velika kinta, bilo bi to, ajde, da. Razgovor. Jeste, jeste, nema šta to, slažem se. Ali mislim da manje više svi su imali tu tešku priču, što kažeš. Krenuli su od, nije od čega i onda su, su tako rasli. Mi, ja slobodno mogu da kažem da smo mi napravili od tog sporta da, da postane profesionalno. Mislim da smo pokazali primjer kako treba da se u basketu bude profesionalan. Jer svi misle, na početku kad smo mi to krenuli da igramo, pa šta oni izađu na koš od igraju basket od u kući? A ne znaju oni da se tu cepa i teretana, drugačiji program treninga. Mi smo s Igorom Krstićem 3 godine radili program, bili smo prespremni jer je on dečko krenuo da istražuje kako se na basketu, kakva kondicija, nije ti isto pusti 5 dužina i strčiš 5 na 5 ili imamo kratkih onih 10 da nestaneš umiranje. To, pa nije više samo basket, to izađeš igraš, imali smo individualne trenere i taktiku smo radili sve, tako da smo onako, baš smo profesionalno posvetili tom basketu i tu smo napravili neku razliku zašto smo mi u to vreme bili i dan danas naše srpske ekipe rade po tom programu, zašto su one najbolje u svetu, zato što su malo pre svih, ali sad su se i drugi malo pametili, uključili, pa a imaju sredstava, pa nastižu. Ma dobro, vidim, talentovani smo mi za, što bi se reklo, za više sportova, tako, ovaj, tako da kapiram da neće biti problem za, za naše ekipe, nije ni u buduće. Ono što me zanima, kad dođete, prvi put kad ste već sreli se u, u finalu da moraš igraš protiv svoje ekipe, protiv svojih ljudi, kako to izgledalo? Pa te godine, prije 2017. mi smo krenuli da treniramo sa, sa Novim Sadom, pre početak sezone.
Oni su tad bili ono već u topu i svašta su osvojili od tada mi klinci i nama je mnogo značilo. I početak sezone, prva tri turnira mi njih pobeđujemo. I zovemo ih posle trećeg turnira da igramo, a kaže nećemo više trenirati. Odluče oni da te ne treniraju s nama. Mislim, to ti pričam nevezano za ovo, ali onda smo otišli na finale to svetsko i tu ih dobijamo, ali što kažeš, već prvi, drugi, taj na početku sezone turnir, izađeš na teren i kao igramo protiv Buluta i Novog Sada, znaš da je to, ali već došao finalni, ono mi, šta više, kao koji Novi Sad, koji Bulut, daj mi to da stegnemo, možemo da dobijemo, znaš. Tako da ono, nema prijateljstva na terenu. Ono. Bilo je raznih tu situacija, ono, i udaraca i nekih prebacivanja, pa posle u hotel večera idemo da popijemo piće i... Pa to vidite, opet postavljam, zajedno ste maltene i došli tu, pripremili ste se pre tog turnira zajedno i sad dolazite, znaš, treba da igraš protiv njega, da li je polufinale, finale, neko će ostati kratak za neku nagradu. Da. Je li pa, bila neka kalkulacija? Nije. Nikada, na primjer, nismo to delili. U Srbiji imaš pravilo na nekim turnirima, ti manjim, da se deli nagrada, uđeš u finale, prvo je lupom 100.000 dinara, drugo 40, aj podelimo po 70 vama, idemo, to preko nema, gde su mnogo veće pare. U to vreme finalni je bio prvo mesto 40.000 dolara, drugo 30, tad još, sad je to mnogo veće. Pa niko nije došao, ajde kao da delimo, to nema, igraš za svoju nagradu, gineš tamo, pa boriš se. Nema veze što ćeš sutra s njim da piješ kafu i što si odrastao s njim. Vidi to, ali to je došao onaj moment kada učenik pobedi učitelja. Tako je, dobro si to rekao. Ali mogu da ti kažem, iskren da budem, te godine smo stvarno mi njih dobijali. I onda je Bulut rekao, posle tog šuta, pošto to moraš pogledati, taj šut je ušao preko njega, taj, i to se vrti i dan danas i vrteće se do kraja, ono, Fibinog postojanja, taj koš, on kaže da se posle tog koša toliko zainatio, da ga je to motivisalo, da su oni se spremali celu zimu i oni su sledeće godine na nas upropastili. Da te ne slažem, 4-1 ili 5-1 je bilo u duelima. Sledeće godine za njih. I on kaže, to je sve zbog onog koša, kaže, da mi ono niste uradili, kaže, možda ne bi to motivimo. Da. Lepo sam vam rekao, a vi nećete da slušite. Da. Zanimljivo, čoveč. Ovaj, sad, bilo je nešto, smo spominjali prošli put, Japan. Ko je to? O, Vlada Vukojčić ovde nešto. Kola. Kako? Ne, bilo je i za ovo me zanima, bakšiš u Japanu, je li uvreda ili nije? Oni kažu da jeste. Pa jesi ostavio nekad bakšiš? Nisam, jer su mi rekli da to ne radim i onda nemam pojma. Nešto je bilo, jesu ih izbacili, znaš da je pričao da su ih izbacili iz restorana, oni nešto nisu imali dovoljno para, pa su nešto, oni Vlada Đurović, jedan koji je bio Bubalo, Tiho Bubalo, pa su nešto skupljali pare, nisu imali june, kako zove? Jeni. Nisu imali dovoljno jena, pa su skrpili neke eure, dolare, znaš, dali sve i kao evo još 10 preko, kao da bude okej. Okay. I ovaj kao, možeš napolje. Pa da. Viđao sam u nekim restoranima da ima da se ostavi kao kasica. Pa to smo ubacili ono nekada ti ostane, ali ovako da konobaru daš, ne. Pa, možda iz tog razloga, znaš šta, sve više i više restorana ni nema konobara tamo, ne znam da li su ti pričali. Dođeš, sedneš, imaš na svakom stolu monitor, naručiš hranu, donese ga robot, skineš svoju hranu sa onog robota, robot se odšeta, posle se završi, odeš tamo do aparata, platiš u aparat, ubaciš i nemaš kontakt ni sa kim. Ima i takvih restorana tamo. Čekaj bre, video sam robot, vrti se... U galeriji, be. Jest. Na tom, s ovim tacnama što ide i vrti u krug. Da. E, da, vidio sam ja ovaj, baš kod Dunk Shopa u galeriji, da ovaj teren na vrhu si bio možda. Jesam, da. Ispod ima neki azijski restoran. I tu, kad sam se popijem kafu, vidim imaju robota, da. Pa više, ja sam to vidio da se vrti, ali nisam znao ovaj, da ima tu funkciju. Da. Mislim, ne vidim nigde da ti možeš nešto poručiti na njemu. Ja sam onda shvatio kao neku hodajuću reklamu tu koja se vrti po... A nije. Više, pa da, ali kod nas vjerojatno nema još tih uređaja da može naručiš pa ga on donese i to. Vjerojatno su malo više radi fore to. Ili... A koliko od nas bi ga skinuli hranu 100% negde?
Znači, poručiš kao i kad čekaš robota, ovaj ga skinu tamo iza ćoška i zapali. A ne moš kod nas to da prođe, daleko smo mi od toga, ti si lud. Čekaj, normalno te usluži sve ti kao pokupiš. Tvoje, da. Pa onda ne znam da li si vidio na društvenim mrežama one restorane da imaju oni kao šine da ide kao vozić pa ti donosi isto tvoje. Isti princip. To sam video, ima ovaj sushi bar, to pretežno i preko sam gledao u sushi barovima, ima vrti se i ti skidaš šta tako hoćeš, je. Ono. Tako je, bilo je zanimljivo kad smo otišli tamo prvi put i saigrač Nikola Pavlović ima čerkicu, malo Lexis, ona ima 2,5 godine i sad ti naručiš, ali naruči i stoji iza tebe. I sad ono ide, a kako ćeš ti detetu objasniti, a njoj je zanimljivo, ono hoće da ščepa, ono, nemoj, nije naše, ono, ne može objasniti detetu, znaš, zanimljivo. Pa prolazi, idemo dalje i onda moraš da vidiš koji je tvoj, pa da skineš kad dođeš. Šta, ima broj neki? Pa ima broj ili u nekim restoranima on stane kod tebe kad dođe, on se tu zaustavi pa ti uzmeš, ali ako je ovo iza tebe naručio, on tamo tu prođe. A ono, dete hoće da ga zaustavi, da uzme hranu, tuđu objašnjava i nije naše. Šta je najčudnije tamo što si probao kod njih od te hrane? A znaš, ja nemam problem, ja jedem baš sve. Ono, ljudi su fascinirani. Ono. Malo šta što sam probao ono, bilo gde i u drugim državama i to da mi je bilo bljaki da nisam mogao. Tako da tamo sve što sam probao manje više mi se svidjelo. Nije bilo neka Kina neka i ono da... Nije. Ono što me zanima, ti nekih najtežih momenata kroz što basket ili košarkašku karijeru tvoju? Basketa sigurno će mi ostati. Mi smo igrali za reprezentaciju Srbije olimpijske evropske igre u Minsku. 2000... Olimpijske evropske? Da. To je Evropska olimpijada, to postoji već, to je bila treća ili druga, da te ne slažem. Prva je bila u Baku, pa je možda Minsk, da, pa je sljedeće godine, ne znam, opet negde, tu po Evropi. Izgubili smo četvrtfinale, ono, od Rusije, nešto nesrećno, iako smo tu bili favoriti, žao mi je što tu medalju nisam uspeo da uzmem, jer fenomenalno, kao prava olimpijada, mislim, sve isto, ono, olimpijsko selo i sve samo su evropske države, evo. U takmičenju. Tako da mi je to najžalije, taj poraz nikad neću zaboraviti. Ono, i to mi baš sam želeo tu medalju. Što kažem, osvojili smo mnogo challengera, svetski tur, Masters i ono nacionalno prvenstvo Srbije, ali nisam mu sa reprezentacijom Srbije uspeo da uzme medalje. To mi je nekako najžalije, pravda ti kažem. Kad spominješ reprezentaciju, kako se tu selektuju igrači? Kako to birate? Ko to bira? Ima to selektor? A nadao sam se da me nećeš pitati to pitanje. Pa ne znam, to je takav jedan rumbus kao i sve u Srbiji. Da, ja ne znam, ja sam odavno prije jedno dve godine digao ruke od toga. Jer mi te godine kad smo 2017. bili svetski šampioni i naš Bogdan Vragović je bio MVP sezone, ono dečko sve, on se sledeće godine nije našao ni u 8 na spisku. Širi spisak je bio od 8, on se nije našao na spisku. Mi smo pitali u Savezu, oni su nam rekli to je naša odluka. Bukvalno šta ima vi da se pitate, Savez je tako odlučio. Mi smo se onda malo tu pobunili iz razloga što ako imaš iz svoje ekipe u to vreme reprezentativca na širnom spisku, ekipa dobija od Saveza pomoć od 1300 eura u to vreme. Šta, na godinu dana ili na mesečnom nivou? Pa na godinu dana. I onda smo mi otišli, bili kod Igora Rakočevića, on je tad bio nešto za 3x3 zadužen i on mi je stvarno izašao u susret kao jeste momci, ajde možda ne prade, evo ja ću se potruditi da vam se plati sljedeći put da idete, ide se u Rusiju. Mislim, ja ga sad ovim putem i hvalim, ali ne znam ko će da se nađe uvređen, ali slušaj sad ovo, ja kažem ok, put u Rusiju, oni će da kupe karte u našoj agenciji da mi radimo cele godine te karte i zove mene žena iz agencije i kaže Marko, kao zašto vas ide trojica na turnir, znam cele godine vas ide četvorica, šta se desilo? Ja kažem kako bre, kako trojica, kaže ona, Savez kupio 3 karte. Pa je rekao, aj sad ću da zovem da proverim. Ja zovem tamo neku ženu što je trebala i Saveza da plati. Pa kaže ona, budžet je ipak 1000 evra, a 4 karte su bile 1200 i nešto, pa sad vi vidite šta ćete za četvrtu. Maj. I od tim mi ono iz svog džepa izvadimo za tu četvrtu i odemo na četvorice na turnije. I sad ću ti kažem, znaš, i dan danas se zeznamo. To je prvi put da nam je za sve godine Savez platio put,
I znaš šta se desilo? Prvi put u istoriji smo ispali u grupi na Challengeru. Od Saveza ne treba ništa uzimati. Da, da, i rekao, e pa bukvalno znaš je bilo. I ja se tako, od tada nekako sam se, ono, baš smo se bili ispraznili jer bilo nam je žao da bili smo ono baš sklonjeni sa strane i napravio si ogroman uspeh, igrao si predobro, imao si MVP-a sezone, MVP-a finalnog turnira i da on nije na spisku ni od 8. A da nema ko da ti objasni, da ti kaže te parametre, da znaš da u buduće nešto da radi. Da, šta treba. E onda smo nekako baš se povukli, jer kažem ti, mi smo ono priča ulica, koš i to, nismo u tom trenutku bili, ili imamo veze, ili idemo u savjet, da ni se veze, guramo, ni da marketinga, se ni čuti, igra, ide o sve. Da. I možda iz tog razloga mi nismo ni opstali, jer kvalitet smo imali, ali eto ti. Šta je sa tom ekipom Zemuna sad? To postoji dalje ili kako to? Više ne postoji, razišli smo se, ja sam otišao u Japan, Dragović i Vuković su potpisali Kinu prošle godine i ove godine, jako dobre ugovore, ali ih je korona ubila. Tako, Kina je trenutno najgora država na svetu za odlazak što se tiče korone. To su takve procedure, da to traje mesecima, to su neki papiri, sertifikati, rade, traže, on tamo. I da su oni momci u jednom trenutku čak i odustali, jer su ovde uspeli da nađu neku priču i malo da igraju i da budu u formi i usput im se nešto otvorilo drugo, tako da, eto, ta Kina im je propala. Što ne znači da oni neće, oni kažu da ako se otvori to da će da odu. Dok Rašić je postao selektor ženske rumunske reprezentacije 3x3, što je jako dobar posao i uspeh. Angažovali su ga, eto. Svi hoće naše ljude, jer smo izvini, jer smo najuspešniji u tom sportu i mnogo imaš ti naših igrača, evo ljudi ne znaju, na primjer Maksim Kovačević, znaš ko je? Kako ne znamo, DJ Maks. Maksa je legenda, otišao da igra za Amsterdam, dve sezone je već tamo i od ove godine igra i on je selektor ženske reprezentacije Holandije. Tako da vidiš, tako se sve nešto usput otvara i meni je drago da Stefan Stojačić je igrač Vijene. On u Austriji i selektor je muške reprezentacije, da. Dobro, on je u muškoj. Da, tako da dosta imaš tu naših ljudi koji su Marko Savić, osvajač, igra za Novi Sad, koji osvojio SD i 4 svetska i to. On je selektor Kine, muške reprezentacije, tako da ono. Pa dobro, vidi, što bi se reklo, da je postoji postali pupilje smo, ovaj, raširili. Trenersko-basketaška nacija. Što bi se reklo, ove pipke ste svoje raširili, da, svugde da. Tako. Mislim, i treba tako, to je, da. Samo je bitno da se razumete, da se podržavate, tako. Jer drugačije ovaj, ne može da se funkcioniše, ako što si sam rekao. Imate MVP-a, ligije, tura i nema poziva registracija, pri tome nema ko ni da ti objasni zašto nije tu. Baš tako. Tako da, dobro, da, to su naši savezi. Šta da radimo? Znači, Igor je bio kratak za 200 evra. Pa, ne znam li on ili savez, da ne greši u duše. Pa, dobro, ajde, da se sad brukamo za 200 evra. Ako se već kupio 3 karte, izvodi još 200 evra, kupi četvrtu. Tako je. To, ali dobro. Na turu, najnezgodnije za čuvanje. Pa, po meni definitivno su ovi momci što igraju za Rigu, to su Lasmanis i Mijezis. Strašan tandem i oni su osvojili su olimpijadu i toliko mastersa i finalni masters, tako da onda sigurno jedan na jedan. Mislim, naravno, s Dušana Buluta, koji i u svoje vreme možda Stefan Stojačić dok je bio ono baš u, što kažu, u full spremi i to. Tako da, mislim, ima jako dosta dobrih basketaša, ono, pravih basketaša, da jedan na jedan je teško, ono, mislim, ne znam da se ti čuvam, vamo na ovom turniru mene baš krasi ta odbrana i to da sam teško, kako se zove. Vesa Petrović. Da, tako da, ono, njih nabrajam kao da mi, ono, su mi teško padali, da nikad ne znaš šta može ti iznenadi s nekim trikom, ti, pogotovo tim basketaškim i to, da u svakom trenutku može ti iznenadi i savlada na neki majestralan način. I malo pre spomenuo taktiku. Šta je taktika, brate, u basketu? Vi imate neke akcije, nešto? No, naravno, igrate, naravno. Odbranu neku usmerate, pretpostavljam. Početak tog basketa i sve je bilo isključivo samo sve preuzimanje. To se preuzimalo do besvesti i kako je Novi Sad, ja mislim, to čak prvi uveo. Jer
Bulut, po velika je potrošnja, ti sad, Bulut preuzme neku grdosiju i on ga dole 5-6 sekundi gura i strči, onda šutni. Oni su prvi uveli da se igra odbrana, da se prati, da se igra za, pa se ide u drop, pa ovaj, onda odbrana, onda napad menja, onda su to svi videli da oni, da oni idu za, pa ide repik, pa znaš koliko je to napredovalo, čoveče. Pa jedna akcija, druga akcija, pa hoćeš ovog da braniš ovako, onog onako. Mislim, ima raznik baš. Pa dobro, to je situacija. Kapiram, kao basket, pa samo malo koriguješ to na... A kao košarka, pa tako koriguješ za basket, šta tu može da se iskoriguje u tom? Jako je teško, vidio si, nema strane pomoći. I onda uglavnom to sve što se radi 2 na 2 mora da bude, da bude saradnja perfektna. I što je tim duže na okupu, to je lakše. Pa realno, da. Jer evo, ove sve top ekipe igraju, ćute, nema tu, svako zna sva igrača gde će, šta će, kako će da brani, kako će da napadne, a dok ovo kad se skupe četvorica, pa M je preteško, ono, igraš pulsti na 200, ti vičeš njemu, a stani, idi ispod, gore, ma kakve, toga nema ništa. Vidi, toliko, ono, baš da sam ispratio, toliko potrošnje u tom malom segmentu igreve, to ne znam, vi se menjate, ja mislim, na svaku pauzu kad god može neko, pa vi pravite izmenu. Pa no 10, 15, 20 sekundi idu. Ali kad se zavrti igra, pa minut nema prekida, ono, gledaš samo šta ćeš, da. A duša u nos. Havarija, kakvi su planovi za dalje? Pa ovako, neki kratkoručni, to sad odmor malo. Spomenuo sam ti pre emisije da me Bulut pitao da li sam tu, ima neku ideju, pravit ćeš neke kampove. Nešto je spominjao Valensiju, spominjao je isto nešto da pred finalni taj svetski tur napravimo tim, sparing tim, mi to zovemo, da vidimo da li neko možda je zainteresovan. A mislim, sigurno će biti ekipa, jer sparing s Bulutom i kažem, sad dobro spali. Nekima, da, svima će značiti. Tako da uvek ima nekih akcija što se toga tiče. Japan sam potpisao, ali duga je zima, vidjet ćemo, dug je sad period. Faktički, izvini, Japan ti kreće... 1. aprila. Od aprila. Znači, ti si sad do aprila... Slobodan, da. Slobodan, da. Mislim, naravno, malo ću odmoriti, pa već od januara ja krećem lagano uvek. Tako jasno, da, ali što se tiče tih klubskih obaveza, do aprila nema ništa. Tako je, da. Tako da to, nadam se da ću iskreno na zimu uspeti da nađem nešto drugo, jer rekao sam ti već, Japan jeste daleko, sve savršeno daleko i uželao sam se ovog svetskog. Pa vidi, ajde da navijemo za tu dohu, to bi ti legla, ima direktna linija, ima i daši ovi ljudi. Znaš šta mi je jako žao, sad mi je nešto palo na pamet, ovaj rat što je izbio, naravno rat, kao rat je velika katastrofa, ali što su te ruske ekipe i ruske igrače izbacili iz skoro svih sportova, ne, nisam pratio ovo, tenis sve, to, ja mislim, to, da je to UFC, ali oni su imali fenomenalan savez, fenomenalne klubove, fenomenalne igrače, financije, tako tamo bi se jako lako mogao naći klub, ali oni od kad su izbačeni, ovaj nema. Misliš da nemaju neku svoju ligu? Imaju svoju, ali onda ih Stranci nešto preterano ne zanimaju. Da. Tako da je, sad ću ti ispričati jednu zanimljivost, kako su oni, koliko oni ulažu i napreduju. Ja sam bio na spisku za olimpijadu prošle godine. Trenirao sam tu mesec, dva i zahvalili su mi se, sve super, i odmara jedan dan i zovu me i kaže Ruska federacija, da bi došao ti u Vladivostok. Treba nam za sparing igrač, takav kao ti, još trojicu iz Srbije da nađemo. I karta, hotel, hrana, ozbiljan honorar, 5 dana basketa s njima. Oni su napravili, Mile, ovako. Znali su raspored na olimpijadi, otišli su u Vladivostok da bude ista vremenska zona kao Tokio, da se adaptiraju. Mi smo odigrali baskete kao što će biti na njihov raspored na olimpijadi. Prvi dan dva basketa, jedan u 3, jedan u 8, drugi dan jedan basket, prekosutra 2 i zadnji dan jedan je, mislim, bio. Pazi, tu je bio Ponkrašov. To je fenomenalnih 5 dana. Dobar basket, dobri uslovi, s Ponkrašovim priča, igra, i šta se dešava, oni dobijaju Srbiju u polufinalu olimpijade i uzimaju srebro, izgubili su od Letonije final. Ali ti kažem koliko neki ljudi ulažu i sve, onda kao kako smo mi izgubili od Rusije.
Pa zato što su oni cijele godine to se spremali sve. Zato što su s tobom sparing, ali prijatelji. Nije baš, ali tako, tako kad ćemo već da pričamo u Savezu, niko nije pitao za tih mjeseci i po dana da li meni trebaju patike ili gorivo što se ide na oksade. Nešto ni pitati ne očekuj, brate. Ja sam ali kad uzme Rusija puta... srebro, onda nije u redu što sam ja trenirao s njima. Tako je, ja par puta što sam bio pozivan na ovaj, za repustaciju i to saznao sam iz novina, bre. Niko te ne obaveštava, niko ništa. Tako da, dobro je, kakve patike si lud, još, znaš, još patike da ti daju. Ali ovaj, da, sad bi morao da ih hvali. Tako je, ali ovaj, eto vidiš, kad neko hoće, kad je posvećen, kad hoće da uloži, to je to, rezultat je tu, vrati se, samo je pitanje ovaj, da li ima neko želje za tim, nažalost. Postoji li šansa kod nas da se napravi neka liga, s obzirom da smo toliko dobri ovaj, u... Mi imamo trenutno dve lige, ne znam koliko pratiš, ima nacionalna, koju Savez organizuje i ima, što sam ja oduševljen i podržavam, privatna liga od Petra Hranisavljevića koji organizuje ovaj turnir u galeriji. Aha, aha. Momak koji stvarno pravi fenomenalnu stvar. Sad stvarno ispada da ja sve... Pa, izvini sad kad spominješ, dečka, mora to spomenem jer ne mogu da verujem da se tako nešto dešava. Dečko je koji, kaš, je, viš nisam znao da on ima ligu, ja sam mislio on ima te masterse samo ovo, da to nešto organizuje, ali to znači liga ta njegova. Mm. Ja sam iznenađen informacijom da njemu Savez neće da sudije za te turnire. Pa sad sam baš... Da su zabranili trebali sudijama da budu, da sude te njegove turnire. To je ja evo, ne mogu da se pomire sa tom informacijom da ti kao Savez zabranjuješ sudijama da sude tu ligu, šta god to bilo, ali ako želiš neku dobrobit košarci, basketu ili čemu, ne smeš to sebi da dozvoliš. Tako. Pa očigledno se gleda dobrobit nekih drugih ljudi, to najmanje tih nas, basketaša i to sve. Jer momak se pojavio, stvarno ima fenomenalnu ideju, pravi, sad ne znam tačno, ali mislim da ove godine napravi 8 fenomenalnih turnira po svim gradovima Srbije. Velike nagrade stavljaju najveće u ovom delu, ne samo Srbije, nego u regionu, najveće nagrade. Najviše slotova je tih izbacio da ti kroz njegove turnire možda se kvalifikuješ na Challenger ili Masters. Pazi, sledeće godine kupio 5. Ti ćeš sa njegovih 5 turnira moći da se kvalifikuješ na 3 Challengera i 2 Masters. Wow. Sad zamisli koliko je onda momak morao Fibi da plati sve. A onda praviš tu dobru stvar i njegovi turniri fenomenalno izgledaju. Ne znam, ja to u galeriji ti si video. I kad pravi napolju turnire, to je fenomenalno. Osvjetljenja, tribine, stvarno je na... I sad tebi neki savez ne da ti unajmiš prave sudije, a sudije ti mnogo znače. Da turnir izgleda kako ono da baš ne, baš. Kako da ne. Tako da, ali to je neka njihova stvar, oni se bore i sad ja ne bi da zalazim dublje u to, ali pa vidi, sve pohvale. Za... Ovo što, kako ja gledam, kako ovde kod nas ljudi razmišljaju, ako vidiš neko da je uspešniji od tebe, što je on verovatno u ovom momentu uspešniji nego to Savez što radi. Nemam predstavu šta radi Savez, ni koliko je to uspešno, ni evo sad ovo prvi put sam susreo s ovim turnirom dečko što organizuje, nisam ni znao da ima ligu, ja sam mislio da liga ta ne postoji. To je ta priča, daj ako može da ga krnemo nekim ovaj maljem u glavu, da ga one sposobimo da bi mi nešto ovaj, umjesto kroz neki bolji kvalitet, kroz neki bolji rad, da se takmiči s tim, da to bude. Nažalost, to je. Jer ne znam, da li su, ljudi nisu svesni ili ne žele iz drugih razloga da ti imaš tu ligu Srbije gde ti odeš negde, igraš 5-6 basketa dnevno da bi došao do finala. Znam, mislim, šta je 5 puta zagrej se, ohladi se. To sam se. Teo da te pitam. Viš, to samo izvini, 5 u danu odigraš. Mi smo u Kragovicu, kad smo te jednog dana godina osvojili, odigrali 7 basketa. Prvi basket mi je bio u 10 ujutru, mi smo u pola 11 završili finale. Tad nam se povredio Dragović, bili smo bez njega 3 meseca. I ti si igrao ceo dan, istrošio si svoje telo, vreme, sjajde vreme, manjiš, i nagrada 120.000 dinara, podeli na četiri igrača, a koliko je trošak da dođeš, ako nemaš sponzor i sve, sada skupimo ti, ja, Pera, Žika i dodamo tamo, znači, ili i prespavaju u tom Kragujevcu i nešto, i za 120.000 dinara ti igraš ceo dan. To je za 30, ako podeliš.
I ako osvojiš. Da, koja velika verovatnoća da ne mogu svi da osvoje, tako jedan će samo to. I onda kao i posle se pojavi neki tako Petar Misavić napravio je, pa onda mu se pojave top ekipe, da, velika nagrada, odigraš samo 2-3 basketa u danu, po novoj podlozi, momak je prvi u Srbiji imao tu podlogu na turnirima. I onda kao, pa kao neću mu nam usudije koga šiš. Vidi, to ti je očigledno da je dečko sposoban da za svaka biznis, da zna da radi, da. Ajde. Mile, nešto se šuška da izvedu doći 3 na 3 da pravi, ne znam. Pa vidi, nemam, što bih se rekla, nemam te insajderske informacije. A da bude tako, derbi Zvezda Partizan u basketu. Vidi, to je, ja mislim, jedini sport koji bi prošao bez nekih incidenata. Zavisi, da. Pa, pretpostavljam da bi, pošto nije toliko popularan, znaš, pa bi, ajde, to bi prošlo onako da ne mora da bude dževa neka velika. Ne znam za to, ali kapiram, kad je Dragutinović bio ovde, rekao je da su otvorili taj 3 na 3 ekipu napravili, pa sam onda ukapirao da će i Zvezda isto uskoro, jer glupo je da oni nemaju, da Partizan ima. Sad spomenuo si i nagrade i spomenuo si u jednom danu sve. Najveća nagrada na tom turniru, gde je bila? Koja je to svota novca? Finalni je bio $70,000. Pobjegli smo. Da. To je ovog tura. Da, ne, izvini, 80 je pobednik tu finalnog ovog što će sad biti u decembru i 80.000 prvo. Ali imaju neke fiksne te nagrade ili koliko... Ne, fiksne, ne možeš ti da... Nema ono sad kod Škodara pa oni zakite tamo kod tenisa. Ne, tačno ima određeno da su mastersi, regularni masters, prvi u Japanu je bio, pa 50.000 je prvo i onda ide do 6. mesta sve imaš nagrade, 600 je, ne znam, možda 4-5.000 dolara. Ovo na turniru kad ste svi tu i sad ono, to igraš 2-3... Imaš ti neku slačionicu negdje, gde ste presačiš? Gde ste sad u galeriji bili? U galeriji malo teže, da, mislim to je super quest, tako da nisu imali tu obavezu da naprave prostorije za igrače i to, ali na svim ovim drugim turnirima imaš obavezno. Što si ti ono, klasika, ranac na leđa i dođeš tu? Pa da, tu do toaleta presvučaš. Sediš, čekićaš sledeći meč i tako u krug. Da. Mislim, ovo je okej, kad dva dana traje turnir, ne padne teško, igraš prvi dan dve u grupi. Sutradan, zavisi, četvrtfinale, polufinale, finale, možeš da odigraš tri, ali to nije strašno. Pa pada teško, verovatno, ako nemaš organizovan smeštaj, onda moraš tu još više izdataka da... Da, pa dobro, ali mi smo uglavnom odavde iz Srbije. Ove ekipe, sve što su došle tu, su blizu hoteli, to i... Jasno. Ali ti kažem, ima mnogo turnira, svaki turnir u Srbiji je jedan dan. I u Kragujevcu 32 ekipe u jednom danu i sad ti izračunaj me. Či imaš dve u grupi, pa ide osmina finala, četvrt, polu finale, ceo dan. Znam misli, ceo dan sediš pored terena, odeš, popiješ kafu, ohladiš se, zagreji se, više ne znaš gde si. Krvo lepo. Krvo je to leba, što već. Čiko je ovaj sam lebac tvoj. Je li ima nešto da smo propustili, da nismo spomenuli, da bi ti da izneseš? Ma, mislim da je to. Bilo je zanimljivih. Koliko, Vanja? Skoro 2 sata. Dobri. Tako da lepo tako je, 2 parkinga smo obezbedili za učesnike ovaj turnir. Ja mogu da ti kažem sad, dok sam bio u Japanu, a pisao sam ti čak, pre koliko ste vi počeli da radite podcast? To jest ti. 30. maj. Maj, pa da, ja sam tad već bio u Japanu. I... Tako sam, mene te voleo, preoksnut, ja sam sve pogledao epizodi, to tako mi upuštalo me uveče, završim sve obaveze, sve pustim emisije, slušam, baš dobrih priča ima. Pa vidi, svako ima svoju priču, to je ono što ja nosto ponavljam, svako ima svoju priču, sad pitanje da li zna lepo da je iznese, prenese, dočara, tako da još meni isto zanimljivo ako znam neke priče, pa onda insistiram da ih ispričaju, tako da ima zanimljivo je. Evo, čak i Vanji nekad bude zanimljivo. Nekad si on iznervira na neke goste kad naprimjer, iznervirao se za Đuro što je rekao da Jason Kidd nema pojma. Ko da nema? Jason Kidd nema pojma. Čekaj, ovo gotovo, brete? Nije gotovo, i dalje smo u programu. Uživo idemo, znaš. Tako da ima, kažem ti, ima zanimljivih priča, zanimljivih gostiju,
Tako da, trudimo se malo, vidiš. Nije ovo lako, vidiš. Dva sata mora sediš, mora da pričaš. Trudiš se da što manje stvari zaboraviš, da sve se... Kad mi pitaju kako bilo ko Mile, te reću, došao rakiju, probao, nisam. Jer vidiš, kakav sam ja domaćin. Ali dobro, bar sam ti vode nasuo. Ja nisam još jedna, to je najvažnije. To bi bilo to, dragi followeri ili ovi subscriberi. Pratite nas, poširite malo priču, smilujte se na ovaj moj naporan rad da zapratite kanal. Ali viš, kod nas nema te navike da prate, da se subscribe-uju na kanal. To je, to nam je isto tako neka loša navika. Što samim tim pomažu i kanalu da više ljudi pogleda, da čuje, da se tako neke zanimljive priče. A dobro, tu smo da ih konstantno podsjećamo da šta treba da urade. To je bilo to. Vidimo se sledeće nedelje. Svako dobro.